Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledalci. Vi gledate emisiju Intervju produkcije Balkaninfo. Ja sam Nemanja Blagović, sa nama je danas Goran Potkonjak, koosnivač Slobodnog univerziteta Srbije. Dobrodošli. Hvala Nemanja što si me pozvao i moram da kažem da, uprkos tome što eto smo odlagali ovo, izvinjam ti se što je trajalo 6 meseci, mislim, gostovanje, naš razgovor, ali veoma se radujem što si me baš ti pozvao, jer ti voliš teme o kojima ja pričam i na neki način si mi pravi sagovornik. Drago mi. Nećemo zanemariti Jacu, možda ćemo nastaviti neki sledeći serijal. Ništa protiv Jace, nego kažem, znam da se ti baviš time, da razumeš to, prema tome to onda bolja energija, bolje razumevanje. Tako. Evo, krenut ćemo od mikrouniverzuma, pa nam recite šta je gradivna čestica univerzuma, ali i čoveka. Dakle, i mikro i makro informacija. Vrlo sažeto, hvala vam na tome, razradit ćemo kasnije. Danas se pominje takozvano polje nulte tačke, to je neka vrsta energije u vidu paukove mreže koja nas sve povezuje. Da li nam možete to objasniti i da li smo zapravo svi mi povezani na jedan izvor? To je malo teško objasniti. Zašto? Zato što ako kažem da smo povezani, što je tačno u jednom smislu, to znači da smo mi primarno odvojeni kao jedinke, ali nas nešto povezuje, bilo to polje, bilo to neki signal i tako dalje. Međutim, istina bi bila u stvari da mi nismo povezani, jer to bi značilo da smo odvojeni, nego smo mi jedno. I baš zato što smo umreženi, mislim, stiče se utisak da smo umreženi, to je u stvari pokazatelj da mi ne komuniciramo među sobom, nego je to samo komunikacija unutar jedne celine. Ljudi su takođe zbunjeni postojanjem paralelnih dimenzija, astralnih svetova, denziteta, multiverzuma i tako dalje. Šta li od toga tačno i gde zapravo mi egzistiramo? Pa, vidite ovako, po mom shvatanju ceo naš univerzum, znači svet, život, ne može da bude fizičke prirode, zato što informacija nije fizičke prirode. Tako da ni mi nismo fizički svet. Pa onda besmisleno reći, kako si ti rekao, paralelne dimenzije čega? Možemo imati paralelne dimenzije duhovnog sveta. Imamo, recimo, ovaj sadašnji, koji mi smatramo budnim svetom, budnog stanja. Imamo san, imamo maštu. To su sve duhovni, zapravo, svetovi. Koji, kada se posmatraju iz referentnog nivoa samog sveta, izgledaju vrlo fizički. Ali oni su zapravo u potpunosti duhovni. Recimo, vi u snu ste potpuno fizički. Materijalni ste za sebe i za okolinu, ali tako. I smatrate okolinu takođe materijalno. A kada se probudite, šta kažete? Pa ovo nije, ovo je bila moja misao. Znači, moja informacija. I to je ono što je tačno. E sad, s ove tačke gledišta, kad smo ovde u budnom stanju, mi to ne možemo da vidimo, jer nemamo, da kažem, tu distancu. I zato dovodimo sebe u situaciju da kažemo šta ćemo sa... Ovo je fizički svet, a postoji duhovni. Ne postoji fizički i duhovni, postoji samo duhovni svet. E sad, ok, spomenuli smo san, međutim tu postoji takođe astralni svet koji ima neku svoju fiziku. Tamo se može uzeti čaša, podići i tako dalje. Da li je to neka vrsta materijalnog sveta, možda neke slabije gustoće? Ne. To sa gustoćem, to je zapravo opet iz ugla gledanja fizike, zvaniče fizike. Energija. Šta je energija? Opet informacija. To su sve eufemizmi informacije. Znate, ne možemo govoriti da je možemo ako se bavimo na nivou postojeće fizike. Sad, naravno, sve što je gustina veća, to je materijal čvršći i obratno. Ali suština nije u tome. Suština je samo u informaciji. Potpuno je sve od iste gradivnog elementa, kao što smo rekli na početku. Dakle, to što mi u snu, recimo, uhvatimo čašu koju osjećamo fizički, to je identična stvar kao da uhvatimo čašu u ovom sadašnjem budnom stanju. Znači, nema razlike. Razlika je samo naše tumačenje toga. Što mi mislimo da je ovo nešto verovatnije, verodostojnije i da je to prava materija, jer možemo da izmerimo. Pa da, ali ja mogu da kažem, otiđi ti u san i isto možeš da izmeriš sa tamošnjim naučnicima da je to, je li tako?
A to nije. A dobro, ovo, naučnici također govore o, kažem, toj Božji čestici. Oni zapravo pokušavaju nađu najsitniju česticu, a to su kvantni fizičari došli do tih nekih struna koji su zapravo samo talas. Da li je talas u osnovi svega? Zvuk? Pa to jeste, da kažemo, najdublje što može da se registruje, ali da opet nije. Jer šta je talas? Talas je opet informacija. Šta je foton? Mislim, talas ili čestica, kao dualne prirode, takozvane. Znate kako, to su samo dve manifestacije jedne iste prirode. Nema talas, odnosno čestica, dualnu prirodu. To je sad kao ja da vas pitam kad vas gledam, jeste vi ovaj Nemanja, a kad razgovaram sa vama telefonom, čujem samo vaš glas. Znači, za mene vi ne postojite fizički i vizualno, da mogu da vas opipam. To je, znači, kažem, aha, znači, Nemanja je dualan, on je auditivan i on je vizualan. Ne. Suština je samo iz koje perspektive mi posmatramo to što posmatramo. Znači, nema nikakve, to su zablude iz ove, s ove strane gledane. Suštini toga nema. 70% kvantnih fizičara smatra da živimo u multiverzumu. Znači, to je nešto što eto najviše buni sve ljude, a to je mogućnost postojanja mene, vas, u nebrojeno mogućnosti. Sad, nas konkretno zanima, da li to postoji kao informacija, ne možemo reći kao materijal, ali barem to postoji kao neka informacija. Opet i da i ne. Taj model koji ste sada pomenuli, vezano za multidimenzionalnost, odnosno da mi postojimo u više dimenzije istovremeno, to ne može da se dešava, to ne pije vodu. Iz prostog razloga što taj model podrazumeva, znači da su sve superpozicije moguće, zapravo aktualizovane u nekim paralelnim dimenzijama. A zašto bi bile aktualizovane ako ih niko ne posmatra i ako ne služe ničemu? Svest može da aktualizuje samo jedan aspekt. Znači, vi možete, zapravo potencijali nemaju postojanje. Zato su potencijali. Što kaže da su paralelni svjetovi samo potencijal? Tako je. Ali potencijal koji ne postoji stvarno. Pa sad pravimo mreže kao ovi današnji fizičari koji govore o, ne znam, paralelnim realnostima i tako dalje. Razumete, imate samo jednu realnost. Ona može biti različita, ali je uvek aktualizovana samo onaj fokus posmatrača. Dakle, kada vidite, kada fokus posmatrača je usmeren na nešto, na neki prizor ili neku činjenicu, na taj podatak on se transformiše u informaciju, tumačenje. I on postaje čestica, u ovom slučaju materijalna. To jest doživljamo kao materijalnu česticu, kao događaj, kao, razumete, čak i misao. To je opet informacija, samo što nije materijalna, nego nematerijalna. Razumete? Imamo priče da su neki ljudi stupali u kontakt sa drugim ljudima koji dolaze iz tih paralelnih dimenzija. Zato želim to malo da još malo više popričamo o tome. Navodno, tu je došlo do kontakta između, ne znam, sveta gde je, ne znam, jug pobedio u američkom građanskom ratu, ili čak sveta gde je Hitler pobedio u svetskom ratu. Imaju neke slične priče između šamana koji su, eto, provalili, da kažem, frekvenciju kako da stupe u paralelne dimenzije, onda su ponavljajući neke mantre, menjali svoju vibraciju, ulazili u njihove svetove i tu potom dolazili u kontakt s njima. I baš u jednoj priči dva naučnika, dva čoveka koji su iz našeg i njihovog univerzuma, da su pričali, jedni i drugi su se pitali koja je te dve realnosti je ispravna. Sad, vi ste sad naša iluzija? Ne, vi ste naša iluzija. Ali je tako nešto uopšte moguće? Barem takvi neki kontakt. Otvorio si jako dobro pitanje, ali to ulazi u opseg ideje o solipsizmu, koji je posebna priča, je veoma opsežna i to ne bi da sad otvorimo, jer ako to otvorimo nećemo... Dobro, malo nam samo objasniti tako nešto drugo. Pa, gledaj, možemo na ti? Slobodno, evo. Da ne bi razmišljao o tome. Ako vi uđete iz svoje dimenzije, ako ti uđeš iz svoje dimenzije u neku, da kažem, drugu dimenziju, to ne znači da je u toj dimenziji postojala nešto pre, pa si ti ušao u nekom trenutku, pa kad izađeš, ono je nastavilo da egzistira. Ta dimenzija u koju si ti kao ušao, postoji samo taj fragment koji si ti preživeo. Opet ću napraviti analogiju sa snom, jer nam je to blisko. Recimo, ti sanjaš. Ti nemaš kada počne san. Ti odmah vidiš, recimo, gradove, ljude i tako dalje. Ti nemaš početak njihove egzistencije. Znači, sanjaš svoje roditelje, na primjer. Ti nemaš u snu proces da su oni rođeni. Oni nikad nisu rođeni.
Oni samo postoje od tog trenutka, niti će nastaviti svoj život kad ti izađeš, da kažem, iz tog sna. Oni su egzistirali samo to parče, da kažemo, života. Da li me razumeš? Znači, kad si ti izašao, ti si kao da si zaustavio njihov život. On više ne egzistira u nikakvoj paralelnoj dimenziji. A apropo toga što kažeš da smo, da šetamo, možemo da šetamo iz jedne u drugu paralelnu dimenziju, pa naravno, pa mi svaki put to radimo. Prvo, u snu. Ti nisi tu u snu. Tvoja svest nije uopšte vezana za telo, da tako kažem. Ti ne znaš šta se tobom dešava, ti lutaš na potpuno... To je već jedna putovanja u drugu dimenziju. Mašta tvoja, to je također isto tako realnost. Samo je drugi tip seta, drugi tip dimenzije. A besmisleno je uzimati, kako bih rekao, fizičke zakone koji objašnjavaju da ono moralo da ima kontinuitet. Fizičke zakone koji mi mislimo da postoje ovde, a ni ovde ne postoje. Naprimer, ti ćeš reći, ovde čovjek mora da živi od vazduha. Mi udišemo vazduh i zato živimo. Kad ne bismo udisali vazduh, mi ne bismo bili živi. Netačno. Naravno, to ne znači da neće imati efekat. Ako čovjeka zatvoriš u bezvazdušnu prostoru, naravno će umreti. A to ništa ne dokazuje. To dokazuje samo da imamo informaciju da kad ga zatvoriš u bezvazdušnu, on umire. Ali on ne umire zašto nije disao vazduh. Da se vratim na san. Znači, ti si u snu. Imaš razgovor sa ljudima oko sebe. Oni jel dišu vazduh? Dišu. Žive znači dišući vazduh. Ali jasno ti je šta? Kad se probudiš, da li oni su živi zato što su disali vazduh? Da li su oni disali ikakav vazduh? Naravno ćeš ti reći, pa naravno da nisu. A kapiraš? E, istu tu analogiju sad primeni na ovaj svet i sve će ti postati jasno. Stoji još jedna priča koja mi nije jasna. Navodno od 2012. dolazi do polarizacije svog života na zemlji. Oni koji su za sticanje iskustva u svetu smrti, rata, gladi, oni se odvajaju u novu zemlju koja paralelno postoji sa ovom našom, recimo na nekom densitetu, recimo trećem, a oni koji su spremni da iskuse ljubav, nauku, umetnost, tako dalje, se pomeraju u sledeću. Dok naša svest ostaje i na jednom i na drugom mestu, to je naše postojanje, naša svest obitava u onoj kojem mi izaberemo. Tako da Nemanja Blagojević će postojati i u onom tamom svetu, gde sada može da dešava treći svetski rat, ali recimo da moja glavna svest je u ovom da živimo u ljubavi. Ne, Nemanja Blagojević će uvijek postojati samo u jednom setu. On može da šeta iz jednog u drugi. Kao što šetamo svakog dana, samo počne da maštaš o nečemu, ti si već u drugom setu. Ne možeš ti da imaš egzistenciju koja je paralelna. Ti možeš da se šetaš. To je isto kao stvar sa reinkarnacijom, ali o tom ćemo potom, ako te bude interesovala. Interesujemo, kasnije ću. Da. Znači, ne postoji proces da si ti sada tamo, pa si i ovde. Zato što si imao tamo neko iskustvo. Razumeš, to je kao da te ja pitam da li si bio, ne znam, u Novom Sadu. Ti kažeš, jesam, ali vratiš se ponovo u Beograd. A ja ti kažem, ha, znači, jedan deo, jednog Nemanja je nastavio da bude u Novom Sadu. Ne, ti nisi nastavio, ti se vratio ponovo u Beograd. Onog časa kad si se vratio u Beograd, ti više nisi u Novom Sadu. Znači, vrlo je prosto. Ne treba komplikovati te priče, to su malo science fiction priče da se napravi malo veća fama, mistika oko toga. A što se tiče 2012. i tog shifta, meni je to jako sumnjivo. Ne bi o tome ništa pričam, jer mislim da nije reč uopšte o 2012. godini. To što su oni završili kalendar, to ništa oni završili kalendar, su samo završili ciklus. To je nešto potpuno druga priča. A taj shift o kome pričaš, to je tačno, ali nema veze godina s tim. Šta ćemo sa shiftom sa ljudima koji su živjeli do 50. Šta oni nisu im doživjeli shift? Shift taj, ako mislimo na isto promjenu nivoa svesti, mi to možemo da doživimo u svakom času, u svakom trenutku, u svakom vremenu. Ali, to nije univerzalno. Znači, shift je te godine, pa svi koji su žive u toj godini, oni su doživjeli. Ne, ti ćeš da doživiš u ovom trenutku, Aleksandar će da doživi u ovom trenutku, neko će drugi da živi u nekom trećem trenutku. Zato što svi imamo samo svoj svet. Ali kažem, to ne bih, jer tu ulazim u solipsizam. Jako je teška tema, ja ću to obrađivati u jednom od narednih predavanja na Slobodnom univerzitetu Srbije. Jer solipsizam je potpuno pogrešno, reći ću sad samo u dve rečenice, solipsizam je pogrešno shvaćen. Iako on vodi poreklo od antičke grčke kritičari, u antičkoj grčkoj su ga čak pogrešno neki razumeli. Nisu svi, ali neki jesu. I to je ostalo i dan danas kao jedna glupava ideja koja ne može da pije vodu. Međutim, ona i tekako pije vodu. A zašto su oni to odbacili? Zato što im ego ne dozvoljava. Znaš, jer ako ja kažem, slušaj Nemanja, ti i Aleksandar i ceo ovaj svet koji ja vidim je posljedica mojih misli.
ti ćeš, onda tvoj ego će da se pobuni i da kaže čekaj, čekaj, zašto tvoji? Evo moji, ti si prvo plod mog univerzuma, ali moje kreacije i ceo svet oko mene. I tu dolazi do paradoksa i onda su oni odbacili to kao... kao i posvađali su se, rekli neće više svađati. Pa da, kao to nije ideja koja pije vodu. To je ideja koja je tačna, ali ne razumiju je na pravi način. Ja ću to objasniti, ali to zaista mogu samo na predavanju na Slobodnom univerzitetu. Dobro, sačekat ćemo. Pa ćemo možda pojasniti u nekom sljedećem intervju kod nas, ako nešto ne bude jasno. Eto, Elon Musk je, čini mi se, prošle ili preprošle godine spomenuo kako je mogućnost da živimo u kompjuterskom univerzumu apsolutno verovatna. Tipa, jedan prema milijardu da ne živimo u univerzumu u kompjuterskoj simulaciji. Šta vi mislite o tome? I na kom načinu bi ta simulacija zapravo funkcionisala? Ili kao neki glavni kompjuter koji to sve rukovodi, ili možda Bog koji misli sve to, ili opet mi koji mislimo sve to? To je ideja Matrixa. Međutim, ono što je tu dobro, to je analogija sa kompjuterskom simulacijom. Međutim, daleko od toga da mi živimo u kompjuterskoj simulaciji. Ovo je, kako bih ja rekao, iako ni to nije potpuno tačno, organska simulacija, ne silikonska simulacija, ne mikročip simulacija. Jeste to dobar primer, zato što imamo, svi živimo u kompjuterskoj eri, znam kako izgledaju video igrice i mi možemo da zamislimo svet po tom principu. Dovoljno je samo da čoveka uključite, ne morate da ga uključite, nema na kompjuter veze. Možete da ga ubacite u hipnotičko stanje i da mu govorite ono što vi želite da mu kažete, recimo sada se dešava to i to, u tom i tom si vremenu, oko tebe se dešava to i to. On će potpuno biti u tome i to je za njega stvarnost. Ista stvar kao i da sad vi živite na nekom kontinentu, nema veze sa Evropom, razgovarate sa mnom telefonom i pitate šta tamo ima novo u Srbiji, a ja ti ispričam potpuno stvari koje veze nemaju sa Srbijom. Za tebe će to biti stvarnost. Ako mi veruješ, naravno. Tako da, mi jesmo u simulaciji, to apsolutno, ali nismo u kompjuterskoj simulaciji. E, to je sad suština. Znači, ko simulira i zašto? Simulira naš tvorac, to je naša svest. Zašto? Zbog cilja. Cilj je igra, odnosno evolucija. To je najsažetije rečeno suštinski motiv postojanja. To je kreativnost kroz igru. To je zapravo cilj života. Da se ti vratiš kompletno sopstvenom biću, da nađeš put do sebe, ali u igri. Ne da se ti zgubio, neko te je nešto zbunio, pa sad ne možda nađeš put. Ne, to je igra. Znači, ti kad počneš da igraš, ne znam, šah ili bilo koju igru, ti znaš pravila, znaš da si van te igre, nisi ti u igri. Ali ti voliš da budeš u neizvesnosti, da uđeš u igru, da vidiš da ćeš da dođeš do kraja, pa onda se trudiš da dođeš do kraja. Ali ti uživaš u toj igri. Ta igra, to je život. Imamo situaciju gde su radili sociološki eksperiment, gde su slobodne ljude uzeli i stavili ih u zatvor, jednima su dali da budu čuvari, drugi da budu zatvorenici. Posle par dana svega, ti čuvari su počeli da muče ove zatvorenike i apsolutno su se izgubili u celoj toj ražnoj realnosti, gde su već za nedelju dana žestoko prebijali ljude, vršali nasilje itd. itd. E sad, da li možda povučemo tu neku paralelu da smo se možda malo previše zaigrali, pa otišli predaleko pa i zaboravili deo igre? Zaigla se jesmo više nego što treba, ali nismo se zaigrali na pravi način. Ovo nije igra koju doživljamo kao igru. Ali sad, tu se krije još jedna mnogo bitnija stvar. Mi ne smemo da osvestimo da je ovo igra, jer onda sistem nema više svrhe. Razumem, ako ja tebi kažem da je ovo simulacija, recimo nek bude simulacija tipa sna, ti se nećeš uzbuđivati ako ti zapale kola u snu. Tako. I nećeš se truditi ništa i ova tebi igra nema smisao. Ali ukoliko ja tebi ne dam mogućnost da ti otkriješ da je ovo simulacija, šta se dešava? Ti ćeš se truditi, maksimalno svoje potencijale ćeš razvijati. Jer ti ćeš misliti da je ovo realnost. E, dok god ti veruješ da je ovo realnost, ti ćeš imati najviši stepen, da kažem, igre. Druga sad je stvar, koliko ćeš ti to iskoristiti sebi u korist ili ne. To, o tome ne, to je sve individualno. Ali sama igra ima smisla, odnosno simulacija, ako ne znaš da je simulacija. Inače se ne bi trudio, ne bi se plašio, ne bi ti ni do čega stao.
ko bi si igrao tu igru? Zamisli ti najobičniji fudbal i onda, na primjer, igrači jednog i drugog tima, kažeš im, ne igrate nikakvu nagradu, nije ni bitno da li, primiš go, nije ni bitno da li ćete da date go. U stvari, daj tako, samo dobacujte s loptom, pa na što ćete liči ta igra. Razumeš, da njima nije poenta i zapravo cilj da pobede, da dodaju više golova, tu je, ta igra izgubi potpuno smisla. Zato je poenta da mi ne treba da znamo, mislim, ne treba. Treba oni kojima to neće biti razočaranje, koji će onda ići dalje. Ali mnogim ljudima ne bi bilo dobro da to znaju. Samo bi digli ruke i rekli bi menjam igru. Mislim da se ovako izrazim. Evo ti nam sad uništavaš igru. Pa uništavam samo onome ko zaista poveruje, ali pazi, onaj ko poveruje, on nije obična osoba. Taj je spreman za, da kažemo, drugi nivo. On će se igrati zbog igre, to je suština. Znači, cilj našeg života nije doći do određene tačke, nego sam put dolaženja do te tačke. Znači, deca se ne igraju da bi došli do nečega. Ona se igraju zato što uživaju u tom činu igre. E, takve osobe koje shvate da je ovo simulacija, neće im znanje da je ovo, saznanje da je ovo igra ništa, da kažem, uništiti. Oni će evoluirati možda još i brže. Zašto? Zato što će želeti da pomognu drugim ljudima da shvate nešto što oni ne razumeju. Ti sad kada bi znao nešto jako bitno i prolaziš pored ljudi koji pate, a znaš da im jedna tvoja informacija mnogo će značiti, pa zar nećeš imati potrebu da im kažeš? Naravno da ćeš želeti da im kažeš da im pomogneš. Jel tako? Zašto? Zato što znaš da oni ne znaju, a spasilo bi ih to kada bi im ti rekao. Znaš? A zašto im na kraju ja uopšte govorim to? Evo, sad možda uzmemo primjer anđela. Znači, anđeli su ti, da kažemo, visoko na toj lestici evolucije, koji nama govore šta treba da radimo. Zašto oni to uopšte rade kad znaju da je manje više, opet sve to suludo, suvišno? Pa pazi, anđeli, pod navodnicima, ko su sad anđeli? Anđeli govore, ili ti viša svest, ili ti posrednici više svesti, govore onima koji umeju da čuju i da razumeju. Neće anđeo da kaže nešto ili ti neki signal da da svest nekome ko ne zna da ga pročita. Znači, ako ti dobiješ neku informaciju, bilo to, kako kažeš, anđeo, bilo da to doživiš znak pored puta, bilo da to doživiš kao sinhronicitet, i ti uhvatiš tajnu logiku da ti neko odozgo, da kažemo, šalje neki putokaz, da te usmeri na nešto, ti ćeš sam prepoznati to ako ti je dato zbog toga što ti to razumeš. Jer neće ti dati, neće ti u stvari biti dato ako ti to ne razumeš. A ako ti je dato, to znači da će tebi, ti ćeš znati to da koristiš. Razumeš? Tako da nema informacije u anđeli što kaže, sad daju šakom i kapom informacije pa nek uzme ko hoće. Ne, nikad ne daju onome ko ne zna da čuje, ko nema uši da čuje. E sad dolazimo do momenta predodređenosti. Ako anđeo meni daje, zato što zna da ću ja to primiti, da li on onda zna šta ću ja reagovati na to i uraditi, tako ne, to je samo pomoć. Tebi sistem pomaže. Nama svima pomaže sistem. Kako nam pomaže? Tako što mi nemamo, kako bih rekao, mi smo u zabludi da smo mi kreatori svega onoga što se oko nas dešava. Mi jesmo slobodni da napravimo određene izbore, ali nismo stvorili ceo svet. I ukoliko ti, na primjer, imaš, ajde da kažemo, anđela koji ti nešto želi da saopšti. Taj anđel ti će ti saopštiti samo onoliko koliko je u tom trenutku za tebe bitno. Zašto? Zato što sve što dobiješ u životu bit će tačno onoliko koliko ti je neophodno. Znači, neće moći da ti prođe život tako da kažeš, što ja nisam imao sreće i što nisam dobio ono, a da sam dobio, to se neće desiti. Mi možemo da imamo takav utisak, ali to se neće desiti. Uvek ćeš dobiti onoliko koliko ti je potrebno. Ma kako to shvatio, to će uvijek na kraju dobijati. Nikad nećeš, znaš, imaju čak Srbi jednu poslovicu, kaže zlatna kočija nikad ne stiže dva puta, nestaje dva puta ispred vrata. Tako nešto ide, znaš, ora, to nije tačno. Zlatna kočija, ako čak i da je zaobilaziš, uvijek će doći onda kad je najpotrebnija. Ne možda da je zaobiđeš, doći će ti. Sad, da li je to novac, ili je to uspeh u poslu, ne znam, ili je to ljubav, ili je to neko saznanje, uvek će ti doći onda kad... Ne možeš da izađeš da prođeš u drugi nivo, da tako kažem, dok ne završiš ono što je bitno za tebe u tom prethodnom nivou. Ako u tom prethodnom nivou bilo da ti dođeš do određenog nivoa,
neće te pustiti sistem dok ne dođeš. I davat će ti sve pomoći koje može da bi ti došao do, jer cilj je sistema ne da te uništi, nego da ti u stvari uspeš, jer ti si sam izabrao da uđeš u igru, nije te neko forsira. Dobro, nastavit ćemo malo o tim duhovnim pitanjima, vrlo su zanimljiva, ali da završimo barem o kosmološko poglavlje. U arijevskim vedama se o etru govori kao sve prožimajućoj materiji koji ispunjava apsolutno sve. Dok je materija zapravo samo neka vrsta kretanja, talasa, manje gustine samog etra. Kako gledate na ovo pitanje i šta je po vama eter? Pa to smo malo pre već odgovorili. Nema veze gustina s tim, to je naše očitavanje sveta oko sebe. Naše tumačenje. Eter je zapravo svest, ali na neki način, kako bih rekao, opisan energetski. Ako bi morali jezikom fizike da se da izjasnimo, onda bismo rekli da je zapravo svest etar. Jer iz njega sve proizilazi, on je deo svega, razumete, tako da u principu ne bih ja, suštinski etar je informacija, to je sistem, informativni sistem. Miodrag Dražić, je naš gost, govori kako energija, nazovite to informacija, dolazi u kosmos pulsiranjem iz crnih rupa, iz planeta, iz sunca, ali i samih atoma. Da li tako nešto može objasniti rast biljaka, razvitak univerzuma, planeta, ljudi? Ja moram da kažem iskreno samo ono u što sam se ja uverio u svojim istraživanjima. Nikakve crne rupe ne postoje. I planete su vrlo diskutabilne i zvezde. Kosmos ne može da bude nikako trodimenzionalni prostor, ali o tome ćemo posle. Tako da, cijela ta priča da neka pulsacija, to je samo tumačenje fizičkog sveta kroz fizičke naočari, onoga što je nama poznato, što smo naučili kroz ove vekove bavljenja naukom, to suštinski nema nike veze sa stvaranjem. Misao stvara svet, ne stvara nikakvo pulsiranje. Odakle misao izvire? Pa i svesti. Svest je zapravo, to je, kako bih rekao, to je jedno te isto, samo nazivamo drugim izvorom. To je kako da me neko pitao šta je Bog. Pa Bog je svest, univerzalna svest. Ne možemo mi da idemo u definisanje Boga, jer to bi bilo malo arogantno s naše strane. Pričali smo o promenama, tom shiftu ili šta god. Donekle se to može i meriti naučno, to jest takozvanom Schumannovom rezonancom, brzinom oscilacije zemljenog magnetnog polja. Ona je nekad bila navodno 7,80, sada je duplo, pa troduplo više. Da li se zapravo to stvarno dešava i kako se to odnosi na naše živote? Opet, to samo manifestacija, to nema nikad, to nebitno pitanje. Schumannova rezonanca u redu vibrira sve na 7 Hz, pa je onda bilo iznad alfe, pa je došlo do 14, pa je sad i preko 14 i sve se kao podiže. Može se to sve izmeriti, ali mogu ja da izmerim isto i tvoju visinu tela, mislim, šta sam time postigao. Šta, da znamo da postoji neka merna jedinica, pa možemo da izmerimo i sat vremena na satu, mislim, šta smo time otkrili, šta je vreme, ne. To nema nikakve veze, to je potpuno nebitno pitanje. Mislim, da se zadržamo na priči o Schumannovoj rezonanci, to možemo na svakom onda fizičkom fenomenu. Nema nikakve značaj to. A, evo, za vreme, da li se možemo tu zadržati? Takođe, neki povezuju baš tu Schumannovu rezonancu sa pojavom da vreme navodno brže teče. Brže teče, da, otprilike, ja ne znam tačno, ali otprilike je to bilo početkom 90-ih. Za trećinu vremena proklizava, da se tako izrazim. Odnosno, recimo, ti sad od 90. si jedan deo života proveo, prošlo je, znači, evo, punih 30 godina. Po tvojoj ličnoj karti ispada da si ti stari 30 godina. Ti nisi stari 30 godina, ti stari prilike 20. Znači, tvoje godište, pa sad oduzmi, na primjer, 10 godina je pravo tvoje godište. U tom smislu. Ali to opet nema nike veze, to su sve tumačenja onoga što mi imamo već kao informaciju u nama. To su samo igrarije, to su kao da kažete da li ja vidim sada plavu boju ili vidim crvenu boju. Ali mi imamo konkretan problem, ako se vreme ubrzalo, mi trebamo skratiti radno vreme. Jer ne imamo manje slobodnog vremena. Što se mene tiče, trebalo bi potpuno radno vreme ukinuti, jer to je jedna jako ozbiljna stvar koju ljudi ne vide. Rad je jedan od najopasnijih stvari. Kad kažem rad, ne mislim rad bilo šta da radimo, nego prisilni rad. Prisilni rad je jedna od najstrašnijih stvari koje uništava civilizaciju. Čovjek to uopšte ne vidi.
Naravno, imamo mi velike neprijatelje, ali nisu neprijatelji ono što mi mislimo. Neprijatelji su, ne znam, smrt, neprijatelji su bolest, bol, patnja, siromaštvo. Ne, to su sve, da kažemo, sekundarni efekti prvih problema. Pošto ne razumemo uopšte gde smo, u simulaciji smo, zašto smo, svojevoljno smo, to se uopšte ne zna i onda se kreće, ajde da spasemo se u ovoj neprijatnoj situaciji. Pa čekaj, neprijatna situacija je napravljena baš takva od strane tebe, jer ti to treba. Znate, sad, naravno, iz egoističnog stava persone, ako mu je nešto neprijatno, on će da kaže, kako može meni da treba, pa ovo mi je neprijatno, ja ovo nikad ne bi sebi, ne bih sebi namenio. Pa da, ali ne razmišljaš ti iz uma. Tvoja svest bi. E sad, možda nije pravo vreme da se ubacim, ali pošto smo se dotakli, nastavit ću. Postoje ta neka drevna učenja, pre svega gnostička, ali i mnoga druga metafizička učenja kroz celu ljudsku istoriju, koja govore o tome da smo mi ovde zatočenici određenog, nazovemo tako, kompjuterskog sistema, zapravo oni ga tako i nazivaju, Demiurg, koji je zapravo oličenje đavola, a on je zapravo samo neka vrsta veštačke inteligencije Boga, koji je spravljen da rukovodi fizičkim zakonima i tako dalje, međutim on se odmetno. E sad, ljudi su došli ovde ubeđeni da će voditi takav i takav život, imati ta i ta iskustva. Međutim, onog momenta kad oni dođu ovde, oni bivaju izmanipulisani. Na što se to tačno odnosi? Recimo da mi živimo jedan život i tokom tog života mi napravimo nekoliko grešaka. Tokom tih događaja koji su doveli tih grešaka, mi navlačimo novu karmu. Ta karma nas ne pušta nazad. Onda mi moramo opet doći, to je novi život, najčešće sa manjom svešću nego što smo došli, jer smo se proveli neko vreme van izvora. Onda živimo još 1, 2, 3, 4, 5 života, kroz 10 života mi smo nešto na nivou svesti životinje. I onda sad, poznajući to svi mudraci, pustinjaci kroz celu istoriju, zapravo pokušavaju da pobegnu odavde i onda se lišavaju apsolutno svakog zadovoljstva, porodice, ljubavi i tako dalje, samo da ne bi pravili karmu, da bi se jednom momentu očistili sve karme. Kad bi se očistili karme, onda bi otišli u manastir i proveli naredna, možda čak par života, narednih par života, kako bi dobili mogućnost da pobegnu. Znači, sve to što vi govorite jeste tačno, ali da li možda postoji mogućnost da smo prevareni, recimo, samog sebe ili od nekog drugog bića ili od čega god, da radimo neku igru koju na kraju kraja u jednom momentu nismo željni da prihvatimo, a ne možemo da izbjegnemo. Ne, to je pogrešan koncept. Mi smo svojevoljno u ovoj igri i igra je pravljena po našem merilu. Kad kažem našem, opet kažem nije univerzalno. Svačiji svet je samo njegov svet. To je onaj solipsizam o kome sad ne bih da govorim. Znači, čitav ovaj svet je napravljen onako kako upravo tebi, koji ga, da kažemo, igraš, pošto je to simulacija, možeš da podneseš, što je po tvom merilu, ajde da kažem, je skrojen. Svet koji ti imaš ne deliš nikako sa svetom, recimo, mojim ili nekog drugog. Doduše, ja nisam ja kao svest u tvom svetu. Ja sam avatar. Ali to je opet ona druga priča. Šta hoću da kažem? Iz tvog pitanja sam shvatio da, u stvari, cilj je da pitaš da li bi, ispravim ako sam te površno razumeo, da li postoji mogućnost da u ovoj simulaciji mi napravimo sebi takvu štetu zbog koje zažalimo u sledećim inkarnacijama i karmu zapravo umesto na bolje, zapravo programiramo na lošije i onda smo u većem problemu. Ne može da se desi to. Iz jednostavnog razloga što sistem neće da te pusti da završiš nivo dok ne dođeš u, da kažemo, dok ga ne rešiš. Dok zadatke koje si sam sebi postavio ne rešiš. Znači, ti možeš samo, pod navodnicima, gubiš vreme, mada vreme ne postoji, ne gubiš ništa, ali na neki način šlajfuješ u mestu, dok ne nađeš rešenje. Pa sad neko igra igricu 10 dana, neko prođe nivo za jedan dan. To nema veze, to je do tebe. Znači, suština cele priče je da, prvo, ima karma. U pitanju si sakrio, naravno, nenamerno, jednu grešku. Kažeš, možeš imati karmu koja ti posle te spusti na niži nivo. Ljudi ne znaju šta je karma. Karma nije zakon uzroka i posledice. Karma je samo akcija. Karma, reč karma vodi poreklo od sanskrita. Ona se odnosi samo na radnju, na aktivnost.
ali ne na posljedicu te aktivnosti. Znači, karma je ako ja nešto radim, ali ne i proizvod koji karma, kojim tim radom stvorim. E sad, to što ti kažeš, uzvrati mi se, neko kaže, ne znam, Bog me kaznio, zato mi se to desilo. Ili me Bog nagradio jer sam bio dobar pa se to desilo. To je zapravo samo efekat korektivnog faktora koji je zapravo prekomerni potencijal izazvao. Zato s nama kosmos ili ti sistem izgleda kao da uzvraća istom merom ako smo mi nešto pogrešili. Ono se u stvari time locira na pravi put. Kao sad kada bi ti vozio Formulu 1 i udaraš u bankinu. Šta bi ti rekao? Jao, i kakva je ovo bankina, non stop me udara. Pa čekaj, ali ti ideš u nju, ne udara te ona. Ona ti uzvraća udarac jer ti je maltretiraš u stvari. Maltretira na tebe. Znači, poenta bankina nas vraća na pravi put, pa što jače udariš, jače će ona tebe da zvekne. Razumiješ? Tako da u principu ne treba se plašiti šta god da se desi. Ne možemo mi da pogrešimo u smislu da u sljedećem životu idemo niž. Možemo samo da stagniramo ili da idemo više. Ili izostavljamo, izlazimo iz te igre i idemo u drugu vrstu simulacije, jer simulacija ima ko zna koliko. Da li je možda ovaj pravi moment da nastavimo o kosmosu, to jest... Možemo. Kakvi ste 3D kosmos? Kakav kosmos treba da bude? Da. Pa evo ovako. Osnovna stvar, ja moram da kažem da jako me veseli kad gledam naučnike, pogotovo ljudi, ne moraju ni da budu naučnici, mogu da budu mislioci. I naši, i strani, Nobelovci čak, mislim da kažem ti, priznati naučnici. Kada govore o nekim svojim vizijama, idejama, o tome kako je nastao kosmos, kako funkcioniše kosmos. Zašto volim da gledam? Zato što jasno mogu da vidim ko zna istinu, a ko ne zna. Kako? Hoće da kaže da neki znaju. Nisam čuo do sada nijednog. Nisam čuo nijednog. Znaš što različi? Da ih nema. Samo ih nisam čuo, nema ih u javnosti. Sigurno ima koji znaju. Sigurno ih ima, ali obično nisu među naučnicima, nego među duhovnicima. A to je, oni naučnici koji znate sigurno da ne znaju istinu, su oni koji se naslanjaju u svojim teorijama na zvaničnu nauku. Ti ne znaju. Znači, ako vidite naučnika koji priča o crnim rupama, znajte sigurno da on ne zna istinu. Ako čujete naučnika koji priča o diletaciji vremena, znajte sigurno da taj naučnik ne zna istinu. On možda zna neki segment. A ako čujete naučnika koji priča o planetama i zvezdama, onako kako zvanična nauka to piše, znajte da taj naučnik ne zna istinu. Ako priča o Zemlji, astronom, nije bitno, fizičar, znajte da on ne zna istinu. Kosmos, da, ne može da bude 3D. Znači, to ne može bude prostor kroz koji ti nekim vasionskim brodom možeš da letiš, pa sletiš na jednu planetu, pa odeš na drugu planetu, pa odeš do zvezde, pa se vratiš, pa ima neka razdaljena između. To ne može bude. Zašto? Zato što prostor ima samo dve dimenzije. Sad, naravno, svi su nas naučili još od osnovne škole da je prostor ima 3 dimenzije. Visinu, širinu i dubinu, tako. Međutim, to je greška. Prostor ne može da ima treću dimenziju koja je prostorna. On ima dve dimenzije, kao slika. Ali treća dimenzija, navodna dubina, to je samo interpolacija. Ono što postoji kao treća dimenzija, to je kretanje. Mi treću dimenziju možemo da imamo samo kroz pokret, je li tako? A šta je pokret? Šta je ekvivalent pokretu i kretanju? Vreme. Treća dimenzija je vreme. Kad si me pitao da li postoji neki naučnik koji to zna, evo, moram da kažem, Velimir Abramović to razume. Ja sam jedino čuo da on razume ovo čemu vam ja pričam. Da je treća dimenzija, nema u prostoru tri dimenzije. Treća dimenzija je vreme. A zvanična fizika tvrdi da imaš tri dimenzije prostora, četvrta dimenzija je vreme. Ne. Ti kad gledaš, recimo, zvezde, odnosno nebo, neko će reći, pa evo planete, tu su, kako ne. Pa ne, šta ti vidiš? Uzimo da gledaš teleskopom, da je to veliko, znači vidiš jasno planetu. Mesec, šta ti vidiš? A ti vidiš 3D mesec? Ne. Ti vidiš 2D mesec, je li tako? Ti pretpostavljaš zbog senke ovo ono da je to 3D. Ili kažeš sebi, čekaj, pa ne može bude krug. Krug ima samo površinu. To mora bude sfera, je li tako? Ti uopšte nećeš ni da misliš da ti vidiš krug.
ti si ubeđen da je to sfera koju ti vidiš kao krug. Ne. To je krug. Nema treću dimenziju. Isto i zvezda. Ti kad gledaš, evo, da, nešto što je bliže našem, da kažemo, shvatanju običnih ljudi. Vi kad gledate film na televiziji, ili bilo gde na ekranu, vi vidite sliku i svesni ste da je to 2D, ali tako? Slika je 2D. Nema treću dimenziju, ne možeš gurneš prst u televizor i da upadneš u bazen, ali tako? Koji je na filmu. Što znači, ti vidiš da je 2D. Međutim, prikaz, iluzija, postoji od 3D prostora, ali tako, recimo, neki konjanik ide daleko od kamere. Ti vidiš da je to prostor koji ima dubinu. A da li on ima dubinu? On nema dubinu. Ti znaš da je to 2D slika, tako? Znači, ne možeš ti da dođeš u situaciju da kažeš da, zato što je, meni se ovo čini da je 3D, to je 3D. Ne. Ja imam iluziju da je 3D, to da, ali to nije 3D. To je 2D. E sad, ako shvatimo da je, kako bih rekao, taj kosmos koji gledamo, a to je sa svetom uopšte, ne samo sa kosmosom, 2D, onda možemo da budemo bliži prirodi stvarnosti. Jer, evo, ako nije problem, možda bi sad bilo dobro da pomenem jednu stvar koju niko nigde nije pomenuo, nigde nisam čuo, a jako je važno, da ne kažem, presudna. To je da... Zašto se insistira na... Naučnici insistiraju na modelu Zemlje koji je globus, koji je sfera. Vidite, tu se krije jedna veoma ozbiljna stvar. Model globusa je bitan da egzistira u svesti čoveka kao istina, zato što je ograničen. Čime ograničen? Ograničen prostorno. Sad, šta to znači? To znači da ako ste vi istraživač, hoćete da istražujete planetu, na primjer, Zemlju, a ja vam kažem da je to lopta, i pritom vam kažem da je sve otkriveno, znači da su svuda ljudi videli i sve... Ti više nećeš imati potrebe da istražuješ, zato što znaš da se sve može da desi samo na toj lopti, ti nemaš neki prostor iza. Međutim, pošto planeta Zemlja nikako ne može da bude globus. Ne postoji ni jedan dokaz da je globus. Ali bukvalno ni jedan. Postavlja se pitanje šta je? Naravno da je ravna. Nije ravna ploča. Kako govore neki ravnozemljaši, kako kažu. Iz možda neinformisanosti. Ona je samo ravna, ali je beskonačna. Ne postoji istraživač, ne postoji čovek, ne postoji vozilo koje može doći do ruba. Možete doći do takozvanog ledenog zida koji je Antarktik. To je u redu. I to je poznata stvar. Ali zamislimo sada da nam neko dozvoli da odemo i da preletimo taj, kao što je Admiral Byrd preleteo. Ali zamislimo da imamo avion koji ima toliko goriva da može da ide neograničeno. Da li vi mislite da biste došli do ivice gde, kao na onim slikama iz srednjeg veka, curi okean ili, ne znam, pada zemlja u prostranstvo kosmosa? Ne. Nikad ne biste došli do tog kraja. Jer zemlja nema kraj, nema ivicu. E sad, ako ja vas uivičim, ograničim, tim zidom, kažem vam, to je kraj, vi ćete da kažete, čekaj, što ti mene nećeš da pustiš da ja istražujem šta je iza zida? I podigla bi se masa sveta koja bi htela da istražuje šta je iza zida. I bilo bi problem da se ta tajna sačuva. Ovako su smislili genijalnu stvar. Da nije to zid na ravnoj nekoj površini, nego je to sfera. Šta to znači? To znači da gde god da ideš ne možeš da pobigneš sa te loptice. Znači sve si otkrio i nemaš više kud. Šta ima dalje da istražuješ? Ako ja tebi kažem, Nemanja, van ove prostorije ne postoji ništa. Pa ti nikad ne želiš da izađeš iz ove sobe. Jer što bi se ti trudio da izlaziš? Kad znaš da nema ništa, ja sam te ubedio od malena, sve tvoje pretke sam ubedio, vi znate da van ove sobe ne može da postoji. Ceo život, ceo svet je u ovoj sobi. Što znači, ti nećeš nikada poželjeti da istražuješ to.
E, zato je bitan koncept globusa, odnosno sfere, koja ne može da egzistira. E sad vidi, ja ću ti napraviti analogiju koju svako zna, mislim, ne samo tebi, nego i gledalcima, a to je, da li smo mi imali sličnu situaciju već u istoriji koja nam je poznata? Jesmo. Koja je? Znaš da je do srednjeg veka, odnosno do 15. 16. veka, do Kolumba zvanično, granica poznatog sveta bio Atlantski okean. Je li tako? Znači, crkva je govorila da je to kraj sveta. To je ista vrsta manipulacije. Znači, nemojte istraživati dalje. Zašto? Pa zato što dalje ne postoji. Kako da istražuješ nešto što ne postoji? Znači, ti si lud ako kreneš iza. I to je držalo vekovima ljude u ubeđenju. Da iza nema ništa. Ali nije dobro, vidiš, neki španski kralj i kraljica su želi malo neko bogatstvo, avanturu, ovo ono, neki ludaci kao Kolumbo su želi da nešto iz, tamo, da kao nađu put do Indije. Nebitno koji je motiv bio. Oni su krenuli stazom koja nije bila dozvoljena. I na što su nabasali? Jo, vidi, pa okean ima kraj. Pa vidi, ima i kopno neko. Pogledaj koliko kopno. Ono, čitav kontinent. Pa da li mislite da je to kraj, da nisu smislili bolje? Pa naravno da je smišljeno bolje. Smišljeno je globus. E sad, nisu ne smislili to tad. Globus, znamo da je to još od antike. Jer to je savršeniji vid kontrole. Sa globus ne možete da odete. A okean, može neki da ludi istraživač da kaže daj da ipak mi cepamo okeanom, da vidimo mi taj kraj. I zato okean nije uspeo. Ali zato imate situaciju da ljudi koji veruju u koncept globusa su zapravo oni koji su držani u pokornosti. Da ne saznaju istinu. Zašto je to bitno? Ne zato što bi želeli da otkriju šta je Admiral Broad video. Nego zato što ako nije globus, odnosno ako Zemlja nije sfera, počet će da se postavi u pitanje, pa da li se mi krećemo uopšte? Ako se ne krećemo mi, nego stojimo, što je činjenica, jer se Zemlja ne kreće, pa čekaj, kako mi vidimo onda zvezde da se pomeraju? Aha, pa znači zvezde i planete se pomeraju. I vrlo brzo bi neko uključio mozak i rekao, pa čekaj, kakav je onda svemir? I počelo bi da se sve odmotava i otkriva. E, to ne sme da se dozvoli. E, ko je tu igrao, da kažemo, jednu od velikih uloga? Odigrao Einstein, ali to ću posle. Ono što želim da kažem, vezano za tu zaravan koja je uljivičena leda, odnosno naš poznati svet, da tako kažem, jer ne dozvoljavaju nam da odemo sa druge strane, ne može ni jedan istraživač da ode sa druge strane, čak i koji sumnja u oblik zemlje. Ja ću vam reći da je najverovatnije Atlantis, odnosno Atlantida i Šambala, da su iza tog zida. Odnosno, nisu bile u okeanu, pa je potopljen okean. Ne, jesu iza okeana, kao iza granice poznatog sveta. Ali iza ledenog zida. Jer vidite, Nikolaj Rerih, znate ko je. Nikolaj Rerih je, to mi je Velimir Abramović rekao, nisam znao za tu stvar, da je kad je došao u New York ili u Ameriku u jednom trenutku, izjavio, ima postoji taj njegov glas zabeležen kad je to izgovorio, imate na internetu čak. On je rekao, Amerika, nova Šambala. Sad neko je pomislio, aha, on to malo pesnički, budućnost Amerike da postane nova Šambala. Ne, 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 ne. Znao je on šta priča, on bio baš naivan čovek koji je samo bio pesnik i slikar. Poenta je u simbolizmu koji kazuje sledeće. Šambala je iza poznatog sveta, iza granice. Atlantski okean je bio granica za Ameriku, tako. Amerika je bila taj novi kontinent koji je potpuno nepoznat bio do 16. veka. Sem, ne znam, nekim vikinzima tamo i tako dalje. On je rekao onome koji zna da razume. Iza zida poznatog sveta vam je Šambala. Razumete? E sad, ako to povežemo,
ajde sad, ja sad mogu da odem na 10 strana, šta te zanima, daj. Ima puno stvari me interesuje, tako zadržat ćemo se tu. Možemo neku polemiku napraviti, to bi bilo interesantno. Postoji igrica Horizon Dawn, mislim i sigurno. U principu vi kada letite svemirskim brodom do sljedeće planete, ona se generiše u istom momentu u neki biljni životinski svijet, potom idete do sljedeće, do sljedeće. I zapravo igrica nema kraja, kog god idete napred, kompjuter će generisati novi prostor. Da li je to što vi govorite za realnu zemlju, ti izvini. Tako, da li to što ti govoriš je prostor koji se samo generiše kada mi idemo. I da li to znači da se tu generiše i životinje, i biljke, i ljudi, tako i fizički zakoni, tako i svašta. Ti kad uđeš u san, ti generišeš sadržaj sna. Nisi ti ušao prvo tamo dva dana ranije da napraviš to što ćeš poslije kad uđeš da vidiš zgradu sve pa si je sazidao. Ili si sačekao da se rodi neki čovjek pa on mora da odraste da bi ga ti s njim pričao kao odraslim. Naravno. Upravo to što si sad rekao. Viš kako si ti brzo spojio stvari samo kad imaš osnovu. Mnogi bi ljudi tako spojili. Ali šta je preduslov tvoj da to možeš? Preduslov je prvo da imaš otvoreni um. Drugo, da ne rubuješ onome što su te naučili jer su te formatirali kao i sve nas. E sad, neko može to lakše, neko može to proguta sporije, neko delimično, neko neće, neko ne želi iz straha jer mu to ne pije vodu na prvi pogled, ne ide u skladu sa logikom i tako dalje. Ali to bi značilo da taj svet van Antarktika postoji samo kao potencijal. Či, zapravo to ceo svet postoji kao potencijal. Ali mi smo kad ja izađem iz ove prostorije, bit će potencijal aktualizovan. Ali misliš da svet postoji van nas? Ne. Postoji kad mi saznamo o tome, kad nas neko pozove telefonom, kad pogledamo na mobilnom šta je ispred zgrade, kad čujemo ga, to da. Ali ako informaciju nemamo, ne postoji svet. Zašto onda pre nije došla informacija van? Recimo da postoji potencijal van tog Antarktika, neke druge civilizacije, kako one baš nikada nisu upale ovde gde smo mi i došlo u moj vidokrug mojih predaka, pa recimo da neki moj predak... Pa prvo ko kaže da nisu? Pa imali bi neku zabelašku, na primjer. Pa imamo zabelašku koliko hoćeš, ali u kom vidu? Ne možemo kroz istoriju da imamo. Istorija je generisana. Okay. Znači, unazad možemo da promenimo šta je bilo juča, kamoli pre 1000 godina. To se menja. Ali hoću da kažem, svaku informaciju do koje vi možete doći, nemojte da razmišljate, mi smo fizička bića, mi smo u određenom istorijskom trenutku i sad tu smo zarobljeni. Uvijek mi imamo pristup. Mi uvek generišemo svet. To je Isus rekao, ali neću sad da ga imenujem zato što ćemo onda da krenemo u drugu vrstu diskusije. Mi možemo teslijanski, kako je Tesla pravio iz etra materiju. On je pravio iz etra materiju. Znači sad prevedite u moju terminologiju. On je iz informacije aktualizovao stvarnost. Jel' tako, to je to. Pa šta će vam bolji primjer? Znači nije on našao elektrone, on je stvorio elektrone. U žici ne postoje nikakve elektroni koji prenose struju. Ali ako ti gledaš i nađeš neku logiku koju hoćeš da vidiš, ti ćeš da vidiš tu logiku. Ako ćeš da vidiš, ako zamisliš da će da ti se smeše tamo neki elektroni, ti ćeš stvarno da vidiš elektrone koji se smeše. Sad možda glupo. To je upravo o čemu sad govorite, jer su neki naučnici, istraživači slobodni, nebitno, baš merili istraživanja vezano za ranu zemlju i sad su pustili laser niz vodu. Oni koji su želi da vide da laser tako je na isto mesto, oni bi ga, laser bi išao pravo, međutim oni koji bi želi da vide da laser je gore iznad njih, laser bi iza njih, time bi dokazao ravnu zemlju. Tako je. Jer svakom će biti po veri njegovom. A šta ako ja želim da je zemlja okrugla? Pa evo gledaj, ako ti uzmeš princip, prihvatiš princip koji stvarno stoji, a to je da ćeš u skladu sa onim u šta veruješ uvek dobiti potvrdu u svom iskustvu. Znači dobit ću zemlju okruglu. Znači dobit ćeš zemlju okruglu, tako je. I zemlja može da se menja. Ali tvoja zemlja i moja zemlja nisu ista zemlja. Jeste Goran avatar koji živi u tom svetu, da tako se istražim. Ok, on će isto da kaže, a da, evo vidiš, stvarno je okrugla zemlja. Onda se ipak nalazimo u multiverzumu. Ne. Ne. To ti je kao, da kažem, zamisli pozorište. Imaš scenu. I to u pozorištu imamo glumce, je li tako, koji glume u nekom komadu. Oni misle, akteri, da su oni tvorci onog svog života, imaju odluke autohtone, oni imaju svoje živote, oni imaju konflikte, ili tako? Međutim, ti vrlo dobro znaš, ako si ti scenarista i reditelj,
da si ti taj koji jedini tu postoji. On im je pisao šta će oni da kažu, šta će da urade i tako dalje. Nisu oni, oni misle da su oni nešto važni. To generiše tvoja svest. Svi su oni u tvom svetu, u tvom životu. Samo ti, da kažemo, glumci, avatari, tvoje svesti. Ali ako ti sad hoćeš multiverzum, pod navodnicima, to bi značilo da izvan tvog sveta postoji, izvan tvog pozorišta, postoji drugo pozorište u kome drugi reditelj režira drugu predstavu. Može i u toj predstavi da budu likovi, ovaj reditelj iz ove, sad govorim plastično da bi mogli ljudi da me razumeju. Znači, ti možeš da budeš lik Nemanja i tamo i ovde, ali to nije multiverzum. Tu je suština solipsizma. Ali imamo... Ti nisi isti, ti si tamo crtani lik. Znači, ako ja tebe snimim kamerom, a sad pričam s tom, sutra te gledam snimak sa kamerom, da li ja gledam Nemanju? Ne. Ja gledam sliku Nemanju, to nije multiverzum. Evo ga Nemanje uživo, evo ga Nemanje na kameri. To nije multiverzum. Ovo je pravi Nemanje, ovo nije pravi Nemanje. Možda ne mogu jasno da ti objasnim, ali da li možeš da me razumeš šta hoću kaži? Razumem. Malo je apstraktno, malo više je apstraktno, ali može da se to shvati ako se samo odučimo od onoga što su nas naučili. Ali ovdje imamo, recimo, Bog, svest, nebitno. Da. Svest je Goran, svest je Nemanja. Bog svesti Gorana živi na ravnoj zemlji. Bog svesti Nemanja živi na okrugloj. Zašto bi Bog svesti Gorana bio u pravu, a Bog svesti Nemanja ne bi? Evo sad ću ja retoričkim pitanjem da ti odgovorim, pa ti sam sebi daj odgovor. Kad si u snu, ti u sobstvenom snu, razgovaraš sa ljudima, žive na nekom, u nekom gradu. Da li je taj grad na ravnoj ploči ili je na globusu? Pa, vjerojatno neko sanju da ide raketom do meseca i pogleda ravnu ili nebitno, možda čak i okruglu zemlju. Pa, razumeš šta hoću da ti kažem. Znači, to šta ti veruješ kao snevač je jedino bitno. Nešta veruje čovek koji je u tom trenutku sadržaj tvog sna, odnosno unutar tvog sna. Konfuzno je malo kad se ovako priča, ali kad se u stvari stave na, zato smo mi osnovali Slobodan univerzitet Srbije, da bi postupno mogli da, zapravo od onoga što je nama poznato i što nam logično jeste, da nadograđujemo priču da ljudi na kraju shvate, onaj ko želi da shvate, naravno onaj koji ne želi, taj neće nikada razumeti, da mogu da shvate onda koje su krajnje implikacije. Ja mogu da pričam, izvini sam, ajde, reći. Slobodno nastaviti. Pa, recimo, za zemlju. I ti imaš danas i dalje polemiku kao da je to neka teorija zavere, da je zemlja ravna. Kao da postoje neoborivi dokazi da je zemlja globus, pa sad eto imaš ludake koji to veruju da je zemlja ravna. Prvo, ako bi mene neko pitao, zemlja je takođe informacija. Znači, nema ravna, nema neravna. Kakva je u snu? Ona je informacija. Šta ćeš ti da doživiš? To je isto kao u snu. Ti ćeš doživeti, može bude banana, može bude kao burek, potpuno sve jedno. Nije to uopšte bitno za evoluciju. U kojoj smo mi, ovde je poenta, kako bih rekao, manipulaciji na nivou naše simulacije. Ja pričam o tome. Recimo. Aj, dobro, stvari, to ćemo o tom potom, to je nova priča. Govorimo o manipulatorima naše stvarnosti, naše iluzije. Sad se kroz ezoteriju spominju mnogi manipulatori, međutim, na kraju su uvek neka demonska i vanzemaljska bića. Recimo, mog prijatelja Baba, koja apsolutno nema nikakve veze u njenom svetu o vanzemaljcima, nikad nije čula tako nešto postoji. Međutim, ona kroz neke svoje priče često objašnjava kako je bila kidnapovana od strane, što ona kaže, špijuna. I ona ih sad opisuje i moji drugi sklopio priču da su to neki vanzemaljci koji nju kidnapuju ceo njen život. Ti vanzemaljci, naravno, pratići neku drugu literaturu, vidimo da nešto rade ljudima. Sad, kako toj Babi koja je svest, nema nikakve veze o vanzemaljcima, biva kidnapovana i od istih? Oni to rade, što rade s njoma, radi sa drugima, i sad mi govorimo, ti vanzemaljci ne postoje ako ih mi ne aktualizujemo u našoj svesti, ali oni ipak postoje. I opet su možda na kraju tog lanca iluzije koje se nama stvara, što između ostalog verovanje da je zemlja globus. Sad, to je opet i da i ne. Prvo, ta Baba nema svoj, to je glumica u ovom komadu. Ako je svest tog, uzmimo uslovno, tog tvog druga prijatelja, koja ima tu Babu, na primjer. Jesi tako rekao, prijatelj tvoj, nije bitno.
njegova svest generiše šta će njegova baba da kaže. Kad kažem svest, ne mislim um, ni on smislio to, on nije sposoban, on misli da je to sad stvarno baba stvarno sama to smislila. Ne, to je njegova svest, zašto njemu, a nije meni, što moja baba to nije pričala. Zato što meni svest ne daje to kao informaciju koja je meni bitna. Za njega je bitno da njegova baba počne da priča o te stvari, da on počne da fantazira o nekim vanzemaljcima. A da li je to babi bitno? Pritom vanzemaljci ne mogu da postoje u fizičkom kosmosu, da su došli kroz nekih fizičkih. Mogu da budu iz drugih dimenzija, ali ne mogu da dođu iz kosmosa. Šta si rekao, izvini? Ali da li je to bitno baba, jer onda mi ali... babu lišavamo njenog života, njene slobodne volje. Znači sad sam ja toj babi ubacio vanzemaljcu njen život, ona to možda ne želi. Pa jesi ti, ukoliko ti vidiš sebe da si ti ta svest koja programira. Ali mi poistovećujemo svoj um sa sobom, razumeš? Zato mislimo da smo mi te persone. Mi nismo to što mislimo da jesmo. Mi smo svest. Mi smo samo ovde, kako bih rekao, fizički kao persone avatari, koje imamo simulaciju individualnog centra, to je individualna svest, da se tako izrazi. Razumeš? Tako da mi nemamo u suštini, kako bih to rekao, nemamo mogućnost da se izdvojimo iz naše individualne svesti, da sagledamo sa strane izvan. Da izađemo van scene, da vidimo i preditelja, a i glumce. Da bismo mi znali da smo mi tu igrač koji radi, svest koji radi kroz nas, ili smo mi samo avatar. Ja garantujem svima koji prihvate ovaj koncept da će im biti jasno da sve što se oko njih dešava je posljedica njihove svesti. Ali ne njihovog uma. Znači, on nije stvorio da baba njegova to fantazira. Baba fantazira, naravno. Što ne znači laže. Možda ona stvarno doživjela to. Ali zašto je to njemu rečeno? To je pitanje. Što nije rečeno tebi? Što tvoja baba to tebi nije rekao? To je suštinsko pitanje. Znači, za tvoj razvoj svesti, za tvoje biće, nije potrebna ta informacija, bar ne direktno. Evo, preko prijatelja si sva. Ali kako će sad to da ima, da kažemo, efekat na tebe? To je za tebe važno. Dakle, nije bitno šta nam se dešava u životu, nego šta mi uradimo, kako reagujemo na to što nam se dešava. To je suština cele priče. Dobro, imam znači 3D svet koji je iluzija manifestovana kako mi želimo. Spomenuli ste takođe da mi ne možemo izaći iz tela i vidjeti svesno šta je. Celu pozornicu, međutim, na neki način i možemo. Postoje astralna putovanja koje vrši veliki broj ljudi, ja znam ljude koji to radi. Ono što se opet nadovezuje na to, da li su njihovi svetovi, astralni svetovi, viši, znači ima astralne, eterički i tako dalje, pa onda plus više intenzitete, da li su oni isto tako podložni ovim promenama? Jer recimo, rekli ste da ti, vanzemaljci, možda živi u nekom drugom intenzitetu, vremenu i tako dalje. Ali opet razmišljaš u okviru koncepta koji je priznat. To je problem. Ti već deliš astralni, deliš etarski, deliš mentalni i tako dalje. A to ništa ne postoji. Ko te je naučio da to deliš tako? Pa to postoji isto kao da ti ja kažem, danas si, ne znam, u prodavnici, sutra voziš bicikl, trećeš, to nije bitno. To su samo imena. Razumem, nisu to paralelne dimenzije koje postoje takve kakve su i sad ti šetaš kroz njih. To ti generišeš. Ti kreiraš to. Pa će sad za nekoga da postoji uopšte astralni svet, za neku neće uopšte postojati astralni svet, ako me razumeš. Okay. Što ne znači da je on sada, da kažemo, ograničen čovek, pa neće doći do svog. Ne, on će doći samo na drugi način. Svako će imati svoj put. Neko će da bude lud, da fantazira neke nenormalne stvari, ali to je njegov put. Neko će samo da gleda kako da kopa i u selu da živi od toga. To je isto savršeno kao i ovo. Jer on je sebi dao takvu matricu, kako bih rekao, za iskustvo. Vezano za radnu zemlju, šta ćemo sa Korijelovom silom i Foucaultovom? Koriolisovom silom, misliš. Foucaultovo platno i Koriolisova sila su zapravo velike prevare. I evo, da objasnim. Prvo, Koriolisova sila, to je sila za one koji ne znaju koja, kako bih rekao ovako ukratko, se javlja, to je u stvari zakrivljena putanja kretanja objekta koje je u rotirajućem sistemu. Ajde da ovako pojednostavim. Recimo ti i ja sedimo na zadnjem sedištu automobila koji ide brzinom od 200 km na sat. Ja tebi bacim knjigu da je ti uvatiš koji si pored mene. Da li dok ona leti, će da odleti pozadi iza nas ili će da ide pravolinijski?
Da li me razumeš? Okay. E sad, po onome što zvanična nauka tvrdi, znači, da se mi krećemo brzinom, rotiramo zemlja oko svoje ose 1600 km na sat po ekvatoru, bilo bi da kad ja tebi bacim, pošto auto ide 200 km, ono bi odletelo na zadnje staklo, ti ne bi došao do knjige. Tako. Međutim, to se ne dešava. Ti ćeš da dobiješ knjigu. Ista stvar, recimo, kad bi ja sad skočio ovde u studiju u mestu, ako se rotira zemlja stvarno brzinom od 1600 km na sat, ja bi doskočio u Grocku. Znači, skočim ovde, doskočim u Grocku. Jer umeđu vremenu mi proleti zemlja ispod. Ali tako? To je objašnjeno tako što se atmosfera kreće zemlja. Tako je. E sad vidi, čekaj, lako. E sad, vratit ću se namerno na to. Šta se dešava? Mi, da bismo na zemlji videli efekat Koriolisove sile, koja ne postoji, Koriolisova sila ne postoji uopšte, a efekat je iluzija, privid. Mi bismo morali, znači, da budemo, da bismo primetili taj efekat, izvan rotirajućeg sistema. A mi nismo. Mi, kažeš, rotiramo sa atmosferom. Znači, mi ne možemo i hteli, ne hteli da primetimo Koriolisov efekat. Zašto je Koriolisov efekat bitan i, što si pomenuo, Foucaultovo klatno? Zato što su to izmislili da bi objasnili, da bi kao naučno dokazali kretanje Zemlje, koje ne postoji. Foucaultovo klatno, prvo i prvo, ono više, ne znam da li to ljudi znaju, ne postoji originalno. To je slomljeno, pokidano, šta god. Znači, više ne postoji. Ovo sve što postoje danas, te replike, to je sve na struju. A, znaš, obično klatno, recimo, kad zavrtiš, ono opisuje liniju, jel' tako? Ide levo-desno ili napred nas. Međutim, Foucaultovo klatno je trebalo da dokaže rotaciju Zemlje, jer ako se mi okrećemo, ne može ovo da bude baš samo ovako, nego će onda pravi malo osmice, jel' tako? Elipse. I onda će da ostavlja trag elipsovim. Ma nema. Pa to nema. Ne ostavlja nijedan. Sem na struju ako ga namerno napraviš tako da ti ostavlja takav trak. Foucaultovo klatno je prevara. Koriolisova sila, šta, nije im bilo dovoljna centrifugalna sila? Pa su morali da smisle Koriolisovu da bi ispalo da se Zemlja ipak rotira. E pa ne rotira se, dragi moji. Nemate nijedan dokaz da se rotira Zemlja. Kao što nemate dokaz da je globus. Uvijek će oni da objasne nešto što će da pije vodu onima koji ne znaju. Naprimer, ne znam, Zemlja je okrugla, imamo senku na mesecu. Pa senka zakrivljena, znači, jasno je da je Zemlja lopta. Čekaj, prvo, odakle vam ideja da je to od Zemlje senka? Kako onda imamo, na primer, tokom dana, mene. Kada ako je mesec, ako je ovde Zemlja, ovde mesec, ovde sunce, vi uopšte nemate Zemlju na putanju. Kako onda na ostavlja trak? Ili, ne znam, polarne kape, znate, ono, pošto kažu, Zemlja rotira tako što je malo nakrivljena ovaj osa rotacije, tako. Što znači, ne znam, 6 meseci je leto na gornjoj polulopti, 6 meseci je posle leto na donjoj, tako. Što znači, leto je kada sunce najdirektnije udara zracima o Zemlju. Pa zašto onda tolika razlika između polarnih kapa na severu i na jugu? Na severu imamo okean i ledeni, a na jugu imamo onoliki kontinent, sve pod ledom, nikako da se otopi to kad je leto. Ili snimci gore. Imamo snimak da se dešava dan u celoj kružnici. Dole ne postoji snimak za Antarktiku. Hoću da kažem, ja sam hteo i ja se nadam da ću to možda čak i izvesti, iako to nije suštinski bitno. Ali nije bitno zato što se ljudi lako naviknu na sve. Sada im kažeš da su majmuni ružičasti i da to nauka dokaže, oni bi poverovali, bez problema. Tako da, ili da lete, ne znam, majmuni. Da napravim emisiju na našem kanalu Spiral, gde sam našao dva fizičara zvanične fizike koji će braniti svoj, da kažemo, heliocentrični sistem i opšte... Može doći i ovde ako želite. Pa možemo, samo bi to trajalo satima, jer tu bi iznosili sve dokaze jedan po jedan i treba mi čovek koji će braniti, ali koji je upućen u sve te stvari koje zna to da objasni, braniti ravnu Zemlju koncept. Da ne bi bilo ja branim, ja bi bio, moderat, da kažemo, novina, jeste, neutralan, jer opet ja imam
tu neku treću ideju, a moj koncept je, rekao sam, informacija. On nema stvarnu materijalnu formu. Ali dobro, i nije nepromenjiva. Što sam čak kod Tesla našao u radovima koji su skriveni, ali su Rusi uspeli da dođu do detalja. Ali dobro, to je sad druga priča. E sad, šta si pitao, izvini, prethodno? Što mi je misao. Zaboravio sam, ali možda krenemo na... Dobro, nema veze, ajmo dalje. Ako je Bog stvorio sve ovo, tako kao što vi kažete, to mogu reći da nije baš savršeno. Meni nekako savršenije kako gore, tako dole. Kako je u atomima, tako je... Jednostavno planete, ceo taj sistem koji funkcioniše kao sat je mnogo privlačniji i savršeniji, barem na pogled, nego recimo, zašto bi Bog pravio ravno? Ako on želi da pravi univerzum koji se manifestuje našim pogledom, našom svešću, to može da radi u običnom univerzumu. Recimo, sednemo u raketu, pićemo milijarde svetlosnih godina, dođemo do kraja, krenemo dalje, opet će se manifestovati nova planeta. Neko mi deluje savršenije nego da sve to bude u jednoj ravni. Pa ne znam, nisam baš razumio najbolje pitanje. Hoćeš da kažeš da ti je globus savršeniji nego... Univerzum sa planetama, sa... A ti si uzao analogiju kako gore tako dole, mikrosvet i makrosvet, pa si onda uzao ono kako naučnici smatraju da je u atomu, da su neke kuglice. Pa nije elektron kuglica, niko nije video elektron. Elektron je jedna maglina, ravna maglina. Nije nikakva kuglica koja luta, odnosno lebdi oko nukleusa. A dobro, da li je takav sistem savršeniji? Hoću da kažem, zašto je Bog pravio, stvarao univerzum koji je manje savršen od onog koji je više savršen? Pa ovo je vrlo savršen. Univerzum je vrlo savršen. Prvo, ti si rekao stvorio, i to isto ima jedna velika stvar. Majster Eckhart, to je bio veliki metafizičar, odnosno alhemičar srednjeg veka, negde 14. vek. On je citirao Dionisija Areopagita, koji je živeo negde 4-5. vek, valjda prilike posle Hrista. Dionisije rekao: Bog je stvorio svet ne za 6 dana, nego u jednom sekundu, u jednom trenutku, u jednom momentu. Alhemičari su, metafizičari su uopšte to razumeli. Vi imate, naravno, u Bibliji Bog stvara 6 dana. Šta znači to stvara 6 dana? Prvo, kakav je to onda savršen Bog, kad njemu treba 6 dana da on stvori? Ili je možda svaku biljku odvojeno stvarao, pa svaku atom, šta, kako oni to zamišljaju, da je Bog se bavio uopšte mučenjem da stvara nešto što možda niko neće konzumirati, tamo neke azijske šume koje niko ne konzumira, niko ne vidi, ili ne zna, postoji, sad on to stvara, zašto 6 dana? Pa su onda izmislili teolozi kako, aha, kaže, nije to 6 dana naših, to je 6.000 godina, jer Boži jedan dan je 1.000 godina. Oni su shvatali da je ceo svet nastao u momentu, u sadašnjem trenutku. A sadašnji trenutak nema trajanja. Ne prodlaže, nije vremenska dimenzija uopšte. Znači, to čak nije ni sekunda. Šta to onda govori? Kako je stvoren svet? Kako je stvoren čovek? Vi svi to znate i ti to dobro znaš. Samo da kad bi povezao sa snom. Kako je stvoren svet kad ti nađeš tamo? Nisam. Tako je. To je sadašnji trenutak. Fokus svesti. Talasno kretanje, da prevedemo fizički, talasno kretanje aktualizuje stvarnost, odnosno čestnost. Fokusom svesti, ideja, misao, to je ono što stvara. Tako je nastao čovek, tako je nastao kosmos. Nije Bog radio u nekim laboratorijama, pa stvarao 6 dana ili 6.000 godina, mislim, gluposti. Sad sam se opet malo udaljio od pitanja, ali... Imaš ovo pitanje vezano za celu ovu stvar, pa možemo krenuti dalje. Da li je malo egoistično ceo taj solipsistički pogled? Jer opet ja negiram onda druge ljude, ja negiram Saleta kamermana, ja negiram sve. Onda ja stavim sebe u centar apsolutno svega. Zašto onda ja budem saosećan? Zašto onda da budem šta god? Čak i samo razvijenje mene kao jedinke je bespotrebno, ako nemam u odnosu na nekoga da se razvijem. Da zajedno se razvijemo. Jeste, ispada tako da je egoističan, odnosno egocentričan, tačnije, ako ga tumačimo kako ga, inače zvanično, mislioci tumače. Ali ja kažem da je pogrešno tumačen. To je ono što smo pričali na početku emisije, o čemu ću detaljno govoriti na Slobodnom univerzitetu Srbije, na našem kanalu, u okviru predavanja, a nešto od toga ću govoriti i javno kada budemo imati naredna predavanja.
To je tema veoma ozbiljna, ali to mora vrlo jasno da se prikaže. Meni je malo problem da jasno to prikažem, jer baratam terminima jezika koji su naučeni, koji nisu dobri i nisu pravilni. I onda kad vam ja dam jezik pomoću koga ne možete da se izrazite, onda imate veliki problem. Kao da ja sad vam dam, ne znam, šolju i kažem objasni mi stanje straha. Ali šoljom, to ti je alat, to je tvoj jezik. Kako ćeš ti meni da objasniš sad? Ti ćeš nešto se potrudiš, ali nećeš mi objasniti, nešto me ubediti. E, to je jedino problem zbog čega to predavanje pripremam vrlo temeljno i mislim da ću uspeti da objasnim bar nekima. Zašto se kriju naučna otkrića? Zašto je sve to krije od stanovništva? E, ko krije? Sad sam se setio onog što smo zaboravili na početku. Zašto? Zato što treba ljude držati u pokornosti. A zašto držati u pokornosti? Pa zbog manipulacije. Vidite, nauka. U 20. veku, bilo i ranije, ali u 20. veku se desilo nešto što je izmaklo kontroli. Desilo se pojava Nikole Tesle, odnosno krajem 19. Tesla je zapravo bio na putu da ako bi izveo svoju ideju do kraja, on bi razveo te zablude u kojima nas drži, da kažemo tada, uslovnočeno elita koja zna tajnu. E, vidite kako se to desilo. To se desilo tako što je on nastavio tezu etra da razvija u tom pravcu koje bi otkrilo suštinu ovog sveta i suštinu univerzuma. Ja tvrdim metafizičku suštinu, odnosno da je sve informacija, odnosno da je stvarnost zapravo posledica tumačenja. I vidite, pošto je on počeo da generiše iz etra, to je već bilo vrlo čudotvorno. Znači, stvaraš materiju, tu su samo mogli čarobnjaci u bajkama. On je to mogao zato što je shvatio suštinu etra. E sad, etar su branili i Kelvin i Lorenz i mnogi drugi naučnici su zastupali etar, ali nisu toliko daleko umeli da odu. Tesla je krenuo da ide. I 905. su oni morali da se odluče da mu stanu na put, da se ne krene u razvitak te ideje jer će da se otkriju sve ove stvari. Kako su to uradili? Tu je možda po meni najveća zavera bila. Uradili su tako što su podmestili Einsteina, kome mnogo što tu nije bilo jasno, ali je bio dobra figura jer je imao osobu koja je bila zaljubljena u njega, to je Mileva Marić, koja je bila genijalna matematičar, a znali su da nije bitno šta je u stvarnosti, nego šta će matematika da interpretira kroz računicu. Znači, bitno je da mi matematički dokažemo šta je stvarnost. O, ostalo nije bitno. A ona je to mogla, pošto je znala da matematika nije prirodna nauka, da je to, da se to stvara, a ne, kako kažem, nije matematiku niko otkrio, matematiku je izmislio. Ona je napravila konstrukt za teoriju relativiteta, njegovu specijalnu 905. godine. Šta je on u stvari time uradio, ili ti ona, ajte, sve jedno. Zašto je zvanično ta uloga njegova jako bitna? Evo o čemu se radi. Etar mora da postoji, je li tako? Bez toga, kroz šta da se kreće? Bilo kakav talas, bilo kakav signal, da postoje bilo kakvo kretanje ako nema medijuma. Tako. Neko zove to polje, ok. Nek bude etar. Znači, etar mora da postoji. Međutim, šta se desilo? 1887. godine fizičar Michelson je napravio eksperiment sa hemičarom Morlijem. To je takozvani Michelson-Morley eksperiment. Gde su, sad ne znam da li da objašnjam kako je eksperiment izgledao. Suština je u sledećem. Da su dva talasa svetla, signala svetlosna, dakle snopa, poslata, jedan u pravcu rotiranja zemlje, odnosno kretanja zemlje, kroz svemir, jel, oko sunca, kako kažu. Znači, ako se kreće zemlja, na primjer, ovako, jedan svetlosni snop je išao ovako. A drugi je išao upravno. Znači, pod uglom od 90 stepeni. I sad, da bi gledalcima bilo jasno, ja ću da dam analogiju sa, recimo, kad govorite u vetar. Vi znate da ne odlazi daleko glas. Ako govorite niz vetar, ili evo još bolje primjer, plivaš uz maticu, uz reku, uz struju. Mnogo ćeš sporije da plivaš, je li tako?
A kad plivaš niz reku, niz struju, plivaćeš mnogo brže, je li tako? E sad, šta je bitno? Ako postoji etar, pravac koji oni, koji ovaj, ovog prvog snopa svetla, će doživjeti šta? Brzanje. Usporenje. Zato što naleće na neku prepreku, prolazi kroz nešto, kao ti kad plivaš prolaziš kroz vodu. Jel' tako? A brže će da ide ovaj drugi koji je neometan tom kontra silom, da tako kažem. Međutim, šta su Michelsoni morali otkrili? Ista brzina ide, signal i ovamo i tamo. Nema nikakvu prepreku. I zapanjili su se. I onda je bilo, čekaj, šta smo mi otkrili? Michelson je ponovio taj eksperiment i posle 10 i 20 godina više puta. Isti rezultat. Nema nikakve interferencije. Odnosno, nema nikakve usporenje, propagacije svetla. Šta to znači? Da nema etra? Tako ispada, tako. Jer nema nikakve barijere kroz što usporava signal svetla. Međutim, ima još jedna opcija. Pošto znamo da etra mora da ima. Jer kroz šta bi prolazio bilo koji signal. Šta to onda znači? Ne rotira zemlja, ne kreće se u stvari. Jel tako? Mi stojimo, znači. E, to je bila panika, moralo da se smisle rešenje kako da onaj prihvatimo to što je rezultat eksperimenta morljivog, ali opet da ne bude da se ne kreće zemlja, ne sme da se izgubi koncept kretanja zemlje i globusa i to je moralo da se sačuva. Šta se onda dešava? Oni smisle da se matematikom to spoji, to nespojivo da se spoji. I Mileva i ovaj Albert urade zaista specijalnu teoriju relativiteta 905. godine. To je osnova, posle opšta teorija, posle 10. godina ili koliko je već bila, to već nije bilo bitno. Da bi, oni su šta u stvari uradili u toj specijalnoj teoriji? Ajde što su Poincarea uzeli E jednako mc na kvadrat. Mada je Poincare bio interesantan naučnik, on je rekao da ne postoji mogućnost da se, ne mogu da setim kako je rekao, ali logikom dođe do uvida, do otkrića. To je vrlo bitno što je on rekao, to je znao i Tesla. Uzeli su Poincarovu, kako bih rekao, jednačinu za energiju, odlično. Ali uzeli su i Lorentzove transformacije. Za matematiku pričam, teorija relativiteta. Ali Lorentzove transformacije ne bi im postojale, znači one su bazirane, zasnovane, na stacionarnom metru. A onda je Einstein, navodno, iako ne u svim, tu je gospodin Abramović u pravu, ne u svim postulatima, ali je generalno kao odbacio eter. Da li znate šta to znači? Da pojednostavim, znači, ti, Nemanja, si teorija relativiteta, kojem ja hoću da izbacim eter. Ti da bi postojao teorija relativiteta, moraju da postoje tvoji roditelji, odnosno morali su da postoje tvoj mama i tata. To je Lorentzova transformacija. Okay? Ali da bi postoje tvoj mama i tata, moraju da postoje tvoj baba i deda. To je stacionarni eter. E sad, Einstein prihvata tebe i Lorentza, odnosno roditelje, ali skloni tvoju babu i dedu kao da oni nikad nisu postojali. A shvataš šta je uradio? E, to je ne može. To je nemoguće. On je zapravo zasnovao teoriju relativiteta na Lorentzu koji je zasnovao svoje transformacije na etru, koji je posle izbacio u relativitetu. Napravio je jedan, kako da kažem, naučni puč. Puč u nauci je napravio nauku gurnuo u slepu ulicu. I sad vidi, ako se odbaci etar, ispada da se zemlja, znači, ne kreće. Ali ako se zemlja kreće, šta to onda znači? Na šta nas navodi? Onda ne možemo da odbacimo etar. Jer kroz šta se kreće? Što znači, Michelson i Morlijev eksperiment zapravo pokazuje da ili nema etra, ili zemlja miruje. Pošto ne možemo da nema etra, zemlja miruje. Znači, šta ako postoji treće stanje, etra? Koje? Pa upravo ono što smo govorili. Koje? Da je etar zapravo sve,
a da smo mi zapravo samo oscilacije u etru. E, čekaj, kako bismo onda mogli da ga izmerimo? To sad idemo na moj teren. Nazad. To sad idemo na moj teren o informaciji i o subjektivnoj stvarnosti. To, ja se slažem sa tim. Ali ja pričam sada samo o onome što je na racionalnom pojavnom nivou današnje fizike. Jer ljudi razmišljaju racionalno. Oni ne veruju baš u ovo o čemu ja pričam. To je sada za jednu, da kažemo, višu školu. Mi pričamo o ovim ovozemaljskim stvarima. Znači, kako se manipulacija uradila na ovom logičnom pojavnom nivou racionalnog, matematičkog, fizičkog, materijalnog sveta. Dakle, nije smelo da se dozvoli Tesli, odnosno uopšte teslijancima, da krenu istraživanje etra. Jer bi time ne samo dokazali, etar postoji, dobro, to je jasno. To bi se lako dokazalo. U stvari, da budem precizan, francuski naučnik Georges Sagnac je 1913. godine dokazao svojim eksperimentom da etar postoji. To se opet Einsteinu nije svidilo, zato je on skrajnut, niko ne govori o Sagnacu. Kako je on to dokazao? On je dokazao tako što je, opet, naravno se podeli lazerski snop, odnosno, ovaj, kako se zove, svetlosni signal sa ogledalom, putuje na dva kraja, ali taj model njegov na kome on to pravi rotira. Znači, ako ne možemo na zemlji da proverimo, hajde mi da ga rotiramo. Šta misliš šta je dobio? Dobio usporenje na jednoj putanji. Znači, ako bi rotirala planeta, mi bi ipak imali usporenje na jednoj putanji. Što Morley nije dobio. Znači, kako bih rekao, ono što je Sagnac utvrdio, to je da nema reči o kretanju Zemlje 30 km u sekundi rotacija, odnosno revolucija. Je li tako? Znači, ta brzina koja postoji, koja je navodno potpuno jasna, to ne može da se izmeri. Ali etar postoji. I onda kažemo, ti si, setio sam se sada ono što sam hteo da ti odgovorim, što mi je pobeglo malo pre. Ti si rekao, zvanična nauka to objašnjava, kad smo pričali o Coriolisovoj sili, da se okreće sa zemlja, rotira zajedno sa atmosferom. Odlično. Jer vidite sad šta mi tu imamo kao problem. Naprimer, imamo mesec koji je na određenoj udaljenosti od Zemlje, on se drži na toj orbiti, navodno, ne privlače ga Zemlja, zato inače bi odletao jel, u kosmos, ali opet nije ni odletao, ali nije ni pao, zato što opet ima tu još nekoliko sila koje kad se spoje, one ga drže na tom rastojanju. Ali čekaj, imamo recimo mnogo veće planete na petoj, šestoj i tako dalje orbiti i mnogo manje planete, pa nikako da ni jedna padne na ovu veću ili da padne na Sunce. Ali okej, to je kao daleko, pričamo sad o planetama. Ajde nešto prizemnije. Evo, na primjer. Vi znate da imamo takozvanu silu gravitacije, koja takođe ne postoji. Kaže, postoji priča, kao što Einstein ubacio da je C konstanta, jer onda imamo rešenje za Morlijev eksperiment takođe. Nema šta, svetlost mora da bude ista jer je konstanta. Međutim, kaže, u vakumu tela različite mase padaju istom brzinom. To se uklapa u zvaničnu priču o gravitaciji, a po zvaničnoj priči o gravitaciji takođe telo veće mase privlači manje. I vi ako sad uzmete, ja sad ovde nemam dva, da ne bude prospemo ovo sa vodom, svako može kod kuće da proba to, da to u stvari nije tačno. To uopšte nema veze s vakumom. Možete da izvedete i u vazdušnom prostoru na sred zemlje, evo svako u svojoj kući nek uzme dva predmeta, različite težine, samo nek oblik otprilike bude sličan da ne bi otpor vazduha bio efekat, i neka baci sa iste visine. Vidjet ćete da će pasti isto vreme. Zato što se otpor vazduha negira nakon neke težine. Ok, da. To bi bilo super da je to apsolutno. Ali relativna vrednost. Znači, vi imate sada situaciju ostavimo planete, sa satelitima. Znate da im postoje kao stanice, satelit, šatlovi i tako da je. Sateliti lebde oko
stanice lebde oko planete i one ne odlete u kosmos. Zašto? Zato što ih sila gravitacije Zemlje drži, je li tako? Ok. A sad ja pitam, kako ta sila koja je toliko snažna drži mesec, drži vasionski brod, odnosno stanicu, nije dovoljno jaka da drži astronaute unutar njih? Pa astronauti vidimo kako NASA, hollywoodska, nam snima kako lebde u bestežinskom stanju ljudi. Pa potrebna je određena brzina probiti to i otići sa raketom, recimo, van. Ne, oni su već u stratosferi, znači već su van G sile koje je na Zemlji. I sada ja kažem, sila gravitacije privlači objekat koji je stanica, a nema snagu da te ljude koji su unutar stanici zalepi za pod. Za pod ka Zemlji, kako bi rekao. Kako to? Razumete? Tako da, uopšte, cela priča o tim silama, nauka ne zna šta su sile uopšte. Nauka ne zna šta je vreme. Hawking piše knjigu o vremenu, nigde nema objašnjenja šta je vreme. Da. Pa da, ne, ozbiljno. Masa, šta kažu za masu? Masa je količina materije. A onda, John Wheeler kaže, kada bi svi atomi iz kosmosa se sabrali, ne bi bilo toliko da naprave vrednost ovaj mase. A zašto onda masa nema težinu u svemiru? Pa čekaj samo, izvini, psiha, na primjer, takođe. Imate nauku, zove se psihijatrija, psihologija, ali tako? Niko nema definiciju psihi, jel Freud znao šta je psiha? Jel Jung dao definiciju? Niko nije dao. Biolozi, nosno pričaju o životu, niko ne zna šta je život. Znači, nauka, moramo da znamo jednu stvar. Mi smo u zabludi velikoj. Mislimo da nauka objašnjava stvari. Ne, ona ne objašnjava. Ona samo opisuje. Znači, ja opišem kako izgleda ovo, šta se dešava s njim, a ne znam zašto se to dešava. Ako opisujem kako. Opisujem kako izgleda moja šolja. Tako da, moramo, da, sad opet mi je pomenula misao zašto sam počeo da pričam o nauci. Dobra, ajde, vratit ćemo se. Sediti. Da. Šta ti naučnici koji lažu narod, zemlji, nauku i tako dalje, pa i ti moćnici imaju od toga da nas lažu, kad očigledno neki od njih znaju upravo to što vi pričate? Pa prvo, naučnici ne lažu zato što, setio sam se stvari koje sam hteo, za gravitaciju, to je Njutnova izmišljotina, ali vratit ću se samo da završim. Zašto, na primer, ta atmosfera koja je okolo zemlje, sa kojom rotira zemlja, jel da? Što ovaj taj vakum ne usisa? Kako je moguće da vakum ne usisa tu atmosferu koja je mala samo površina okolo? Razumete što ću kažem? Naprimjer, avion će da padne ako izgubi kontrolu na zemlju. Tone i tone čelika. A jedan najobičniji, ne znam, dim iz dimnjaka će da ode gore. Pa znači, sila gravitacije ne može da privuče dim, a može da privuče avion. Pa nemojte mi samo reći, zato što je lakše od vazduha. Mislim, ako smo pali na taj nivo, onda nema dalje priče. Da se vratim samo na ovo prethodno, kažeš, zašto? Pa nemojmo upasti u zamku da svi naučici koji propagiraju ovu priču, da su oni zlikovci koji znaju i koji varaju, manipulišu svet. 99% ljudi uopšte nije ni loše među naučicima koji to zastupaju, niti su manipulatori. Oni jednostavno ne znaju. Oni po inerciji, jer neće oni sada da idu u kosmos da istražuju da li postoje 23D, odnosno sfera planeta. Oni veruju kolegama koji su to rekli. To se veruje vekovima. Zašto mi ne bismo verovali Njutnu da postoji sila gravitacije? Svi su matematički to dokazali, a Tesla je lepo rekao, jednačine su zamenili, odnosno matematiku su zamenile sa stvarnošću. Jer su počeli da objašnjavaju kroz matematiku šta nam se stvarno dešava, a to nije skladno sa iskustvom. A ako nije skladno sa iskustvom, to nije odgovara istini. Tako da, nisu to neki zločinci. Zločinci su možda samo oni ljudi koji su pokrenuli to i koji su svesni istine. A zašto? Ovi samo im po inerciji, znate, kao što, ne znam, ti sad, recimo, slaviš neku slavu. Ti uopšte ne znaš ni zašto slaviš tu slavu. Ti misliš da znaš, jer su te naučili, to je zato što je taj datum, obeležavaš tog sveca i to je kraj. Ali zašto je onaj prvi koji je počeo, koji izmislio to, koji je imao neku svrhu zašto ti slaviš slavu? Forma je ostala, ritual, običaj. Ali suštinu se, izgubili ste suštinu i vi ne znate zašto slavite slavu. Vi mislite da slavite zato što je to obeležavanje nekog sveca. A šta je suština, zašto smo počeli to da radimo? Uzeo sam primjer, reč je o bilo kom. E, tako isto i kroz obrazovanje.
Sad ja kada bih rekao, čekaj, ajdemo da reformišemo kompletno obrazovanje, to bi značilo iz fundamenta, radikalno. Ne možete sada, ajde da fantaziramo crvim rupama, šta naučici rade. Zatrebalo im je ta masa o kojoj Viler govori, jer vide da to, da ne znam šta je masa. Pa čekaj, onda ćemo, e da, setili smo se, crnu rupu. A onda, ne, crna rupa, ne može, crna rupa. Daj, aha, tamna materija. E, tamna materija, ali opet ne dobijemo istu. Šta ćemo sada sa energijom? Smislit ćemo tamnu energiju. I tako oni smišljaju šta god im treba da popune koncept koji hoće da pije vodu. Jer sve više ljudi se budi, sve više ljudi postavlja prava pitanja i prosto sve manje je onih koji, iako je to ipak u manjini, koji će da prihvate zdravo za gotovo ono što su nas učili. Već više ljudi počinje da misli svojom glavom, a ne svojim televizijama, svojim knjigama, svojim učiteljima i tako dalje. Zašto se sve to skriva? Taj 1%, 0,001, zašto on sve to skriva? Pa, ja ne mogu to da kažem, jer bi to značilo da znam ko je to i ko je tačno njihov motiv, ali svakako je neka vrsta manipulacije da se nešto ne sazna. Sad ja mogu da iz svoje perspektive kažem da to sistem ne dozvoljava. Da je prosto to okvir sistema. Kao što mi imamo okvir sistema, ne možemo da letimo. U snu nemamo taj okvir, znači u snu možemo čak i da letimo. Ili ovdje imamo okvir kontinuiteta kretanja materije, koja je potpuno iluzija. Ali mi ga ovdje totalno možemo da razumemo. U snu ne, mi u snu možemo da skačemo, da pretvaramo, da stvaramo, da svašta radimo. Znači, ne postoji ta zakonitost. Svaki virtualni set ima sopstvenu zakonitost. Tako da nemam pravi odgovor na to. Koja je to elita, pod navodnicima, kad smislila i zašto upravlja nama na taj način da nas blokira, ali to nije bitno. Bitno je da vi znate da te neko blokira. Ne moraš ti da znaš ko je izmislio monetarni sistem. Ti treba da znaš da monetarni sistem je pljačka. I da smo naviknuti da ne primećujemo tu pljačku. Ista stvar je sa, recimo, po meni najvećim defektom savremenog društva, a to je zašto smo i nesrećni i sve to. Šta je izvor najvećih problema? Što smo prinuđeni prinuđeni smo da prihvatimo kao nešto normalno prisilni rad. Prisilni rad je izuzetno štetan i negativan. Nema nikakvu pozitivnu konotaciju. A mi smo prisiljeni da kroz inerciju generacija, jer su nas učili da je to nešto normalno, ti imaš posao, pa ideš na posao, pa tako, tako imaš egzistenciju obezbeđenu i tako dalje, da je to normalno. I ti si prihvatio da je to normalno. Šta se dešava s tobom? Ti nikad nećeš dovesti u pitanje samu tu stvar. A zapravo, radi jedino dobar ako je igra. Ja ću o tome pričati opširno na sljedećem svom predavanju, kada budem i o snovima pričao, tako da sad neću da trošim vreme da idem u sitna creva što se toga tiče, ali suština je da ljudi ne znaju da je rad jedan od najglavnijih uzroka njihove patnje i ovoga svega što se dešava. I u ekonomiji, i u duhovnosti, znači i u fizičkom svetu, i u ovom koji je nematerijalan. Zato što smo prisiljeni da trošimo mnogo energije na nešto što ne želimo, da trpimo nešto što nema potrebe da trpimo, a to ne vidimo kao nešto loše. Političari kažu, nova radna mesta i mi se radujemo. Kako možeš da raduješ zbog radnog mesta? Raduj se ako ti neko omogući da imaš sve bez da radiš. Odnosno, da radiš ono što ti želiš, to da. Ti bi bio 10 puta produktivniji da ne moraš sada, recimo, evo, vaša televizija, da ubacuje reklamu. Šta bi vama falilo da vi imate 3 sponzora? Ili nama, da mi imamo 3 sponzora i da ne moramo da uništavamo ljudima ugođaj kroz recimo, YouTube reklamu. Jer biste vi to odbili? Ne. Bili bi srećni i vi, bili bi srećni i mi i oni koji nas gledaju. Ali mi smo prinuđeni da maltretiramo drugoga. Znači, ja ne mogu da maltretiram Tešu Tešanovića, pa ću da maltretiram tebe da bi ti maltretirao njega. E, razumeš šta? I onda sam ja... Nisam ja kriv, ili ti nisi kriv, jer ja tebe maltretiram zbog njega. Ti njega maltretiraš, kažeš, pa Goran mene maltretira. To ti u svim oblastima. Znači, ti odeš na pijacu i neko od meni kaže, čovek, zašto je sad Ren poskupeo? Pa zato što su svi poskupeli. Znači, zato što će njega da pritisne da mu više naplati, sad on meni mora da naplati. Ja ne mogu na njega da se ljutim, tako. On nije kriv čovek. Jer njega neko maltretira, pa on automatski po inerciji prebacuje da sad on mene može da maltretira.
Imali smo evo sad, ne znam, u društvenim odnosima, imali smo ovaj sa taksistima, ovo, na primjer, ovo, kad su štajkovali. Ne ulazim uopšte da li je bilo to opravdano ili nije bilo opravdano. Poenta je, veliki broj Beograđana nije mogao da dođe do posla. Imao je recimo neku štetu. Ja konkretno sam više puta imao velike probleme zbog toga što je saobraćaj bio blokiran. Ok, ja ću kažem, solidarišam se ja sa taksistima, ok, imaju ljudi problem, treba i razumeti neki problem. I sad došao je predsjednik, nešto dogovorio sa predsjednikom udruženja, oni se razbežali, nikom ništa. Jel znamo zašto se to desilo? Ja ne znam razlog. Nisam dobio zvanično saopštenje. Što znači, ja kao pojedinac trpeo sam nešto, a ne znam zašto sam trpeo. Znači, on smatra da nema potrebe meni da kaže, ali ima potrebe da me maltretira, da ja, ovaj, kako se zove, ne mogu da dođem od tačke A do tačke B kad treba. Znači, ja imam pravo, Nemanja, da se ubacim u tvoj život. A ti nemaš pravo da me pitaš zašto. Tako, došlo mi. Da, shvataš, to je sve zbog prisilnog rada. Pa onda uđemo u financije, uđemo u egzistencije, onda tu dolazi do sebičnosti, onda tu dolazi do straha za egzistenciju i eto ti zla na svakom koraku. I posle, zašto bolesti, zašto je ekonomija loša, zašto je civilizacija, naš narod propada? Pa naravno da mora da propade. Niste svesni koji su pravi neprijatelji, a hoćete boljitak. Koji boljitak? Veći standard, to nije nikakav boljitak. Samo bismo potrošili više novca za ono što nam ego želi. Tu nikakav, ništa ne bi se rešilo. Samo bi veća cirkulacija novca bila. Šta je? Dobro što Amerika ima mnogo bolji standard. Imaju bolji standard u smislu više novca, ali su na drugim stranama izgubili mnogo više. Mislim, uvek postoji taj reciprocitet. Ali odo smo mi udarali neku drugu temu, a ti me ne prekidaš. Nije nikakav problem. Sve je to zanimljivo. Šta vi smatrate, kako nastao čovek? Imamo Božja kreacija, imamo evoluciju, vanzemaljski upliv, nešto treće, četvrto. Pa, rekli smo, tvorac je svest i nastao je putem informacija, znači idejom, odlukom, mislima. Instant. Apsolutno, apsolutno. Instant je on stvorio nas u ovom momentu ovde sad. Jeste, kao što ste vi stvorili, kao što si ti stvorio sadržaj u svom snu, to je isto svet. Ti si bukvalno kreator sveta tog svog sna u trenutku kada si ušao u njega i kada je tvoja svest poželjela, namjerno ne kažem tvoj um, da određen sadržaj ima u snu. Znači, sve njihove živote si automatski stvorio ti, svu radnju koju ćeš da doživiš si automatski stvorio ti, nisi radio ništa da bi šest dana da bi to stvorio. Ti si momentalno to stvorio. Znači, moja patnja samo ovde, što sam se, recimo, namučio za 20 godina. Dobro si rekao, ali nisi dobro pokazao. Nije ovde, jer tu nemaš ništa. Ne u smislu da si glup, nego prosto nije nam u mozgu, nema mozak, to je virtualni onda mozak. Nego u svesti. Naša svest je to, tako je. Naš um, ja opet kažem, ako si ti u hipnotičkom transu, ja ti dam sugestiju da ti sada imaš patnju, fizičku, na primjer, patnju. Ti ćeš stvarno osjećati objektivno tu patnju. Ako ti kažem nešto suprotno, ti ćeš se osjećati dobro. Šta to govori? Da je bitno samo u šta ti veruješ, odnosno koju informaciju ima tvoj um u ovom slučaju. Tako funkcioniše sugestija, tako funkcioniše depresija. Kažemo, zašto su neki ljudi optimisti, zašto su pesimisti? Pa upravo zbog toga. Da li je ova šolja poluprazna ili polupuna, ako je voda do ovde? Ti ako si pesimistič, kažeš poluprazna. Ja ako sam optimistič, ja kažem polupuna. Znači, svet koji je... moramo da znamo dve jako bitne stvari. Svet je naš odraz. Znači, kako mi vidimo svet, takav će on biti. Uključujući i političare, kažu treba smeniti vlast. Zašto? Pa vlast nije došla, da ne kažem, s neba. Vlast je došla iz, da kažem, stanja kolektivne svesti ovog naroda. Kakav je narod, takva će biti vlast. Naravno, ja u to nisam verovao, ranije sam govorio ne, ali vlasti su uglavnom dovođene s polja, pa ne znam, ovo ono, nametnute nam. To jeste tačno na fizičkom, ovom racionalnom nivou. Međutim, ako idemo na viši nivo, mi tačno dobijamo ono kakvi mi jesmo. Kada se mi budemo promenili, to je Konfučije rekao jednu lepu stvar. Kaže, ako želite da otkrijete kakav je narod, ekonomija u nekoj državi, sve, kakvi su međuljudski odnosi, slušajte samo njihovu muziku. Dobro, ali sad evo,
moram i tu da se nadovežem. Kad smo mi Srbi toliko bili pa mnogo zli, nikad nismo nešto mnogo napadali. Držali smo se svog sela, svoje porodice, verovali smo u Boga koliko toliko. Pa nas opet svašta zadesilo. Da ne govorim za druge narode, pa i ove jadne Afrikance. Šta su oni radili tamo u Africi, osim terali svoje krave i malo lovili, onda došli Britanci i poubijali ih na milioni i milione. Da. Meni je malo to ružno. Da. Kriviti nekog čoveka koji je, to recimo, dobar, pošten i tako dalje, za neke stvari koje možda on nije kriv. Možemo reći da se on složio sa time, ali do koje granice? Pitanje je dobro, samo postavlja se, mislim... Previše stvari. Pa ne to, nego iz kog nivoa ja odgovaram za tebi. Kao čovjek ili kao svijest. Pa da, ali iz kog nivoa, da li sa racionalnog ili sa ovoga metafizičkog, koji nije baš tako logičan, koji je više iracionalan. Naravno da ne možemo kriviti da je on kriv. Ali ja opet kažem, ako ti hodaš ulicom i udarite automobil koga nisi vidio s leđa, a ja sam rekao da si ti kriv za ono što ti se dešava, to bi ispalo da si ti kriv što te auto koga nisi video udario. Pa ne, to je razmišljanje ukoliko smatramo da si ti kreator svega što vidiš. Tvoj um. A tvoj um nije tvoja svest. To nije tvoj identitet. Ti jesi tvoja svest, ali nisi tvoj um. Odnosno, tvoj um nije tvoja svest. Mislim, eto viš, kako dolazimo do konfuzije ako se terminologijom poznatom bavimo i opisujemo. Ali razumeš me šta hoćeš kažeš. Znači, suština je to što je mene udario auto ili tebe od pozadi, koji mi nismo vidjeli. To ne znači da nismo mi generisali, ali ne mi, naš um, naša persona, nego naša svest je generisala. Sistem nas je sada ostavio na takav zadatak. Da vidi kako ćemo mi sad da podnesemo bolove, da podnesemo, ne znam, bolnicu ako smo slomljeni, da pretrpimo strah, lupam, ako je to. A to opet zavisi od predestiniranosti, od karmičkog plana. Odnosno od onoga što bi mogli da kažemo da je plan u koju igru ulaziš sa kolikom zahtevnosti. Ti kad uđeš u teretanu, ti ako dižeš tegove, ti ćeš da kažeš sebi, čekaj, ove tegove sad već mogu da dižem, ne znam, 15 kila. A u nekom te utkusi i rekao 5 kila. Sutra ćeš možda kažeš, stavite mi na 20 kilograma da dižem. Znači ti određuješ koju ćeš težinu zadatka da imaš. I onda sad zamisli ti držiš 20 kila, to je recimo ovo što si rekao, potamanjan neki narod u Africi koji ni krivi duže. I ja uletim i kažem ti, kao što sam prošli put Aleksandru rekao, daj da te spasem, 20 kila te je napalo. Ti kažeš, čekaj bre, sam sam sebi namestio baš namjerno 20, jer sam sad na tom nivou. Ljudima koji obično imaju lagodan život, kojima ništa ne fali, ni psihički, ni fizički, oni ili su jako pročišćene osobe, ili uopšte nisu na visokom nivou. Jer oni sebi u ovom životu nisu dali nikakve zadatke. A ljudi koji su sebi davali velike patnje, obično su to duše koje su na visokom nivou, koje su sebi dali 20 kila, a ne 10 ili 5, da podišu u toj svojoj igraonici, da tako kažem, ove simulacije. Došli smo do pitanja života posle smrti. Ako ja verujem u reinkarnaciju, da li ću se reinkarnirati? A da li ako verujem u carstvo nebesko, da li ću opet to doživjeti? E sad vidi, tu sad ima jedna vrlo nezgodna stvar. Šta je to reinkarnacija? Reinkarnacija nije... Svi smatraju da je reinkarnacija ovako. Čovek je umro te i te godine, sledeće godine već može da se reinkarnira u drugu osobu, živi život te osobe, kad umre on može da se opet reinkarnira i to tako ide. Sukcesivno. To tako ne ide. Reinkarnacija je zapravo samo seoba, da kažemo, fokusa svesti, odnosno perspektive individualne svesti. Individualna svest može da bude tu, ovde, tamo, bilo koja tačka. U prošlosti i budućnosti. Tako je, pa nema vremena, tako. Šta znači, ti možeš da se reinkarniraš u osobu koja živi u ovom vremenu, u jednom danu, sledećeg dana više nisi u njoj. Ljudi to, čak ovo što ja sad govorim, uopšte nije toliko ni neshvatljivo. Mogu da osete intuitivno. Vratno se možda i tebi ili gledalcima nekad desilo da su u životu naletali na neku osobu i rekli, jao, ti si isti, pa ne znam, moj prijatelj ili moja baba ili...
ali ne fizički, nego osjećaju, osjećaju da je to, da je unutra isti, isti duh, isti duh. A ti se desilo to nekada? Da, da. E, tu može da bude odgovor da taj, isto kao recimo DNK, kažu DNK nosi informaciju. Pa materijalni DNK ne može da nosi nikakvu informaciju, jer materija ne nosi informaciju. Ali zašto mi imamo recimo da roditelj, odnosno dete, ličan roditelj i tako dalje? Pa zato što može da bude isti duh. Ti si tvoj predak. Samo si nastavio dalje u drugom obliku. Sad ćeš da budeš malo star. Možeš i da se vratiš posle, naravno, pošto nema barijera vremenska ne znači ništa. Možeš ti da se vratiš. Možeš se vratiš više puta. To je reinkarnacija. Ja imam prijateljicu koja je u našem ansamblu pevačica, koja je rođena 80. i ne znam neke godine, a ona je u jednoj od inkarnaciji umrla 2015. Pa znači ona je tad bila već devojka, kako je mogla da umre, ako je ova već živela. I ljudi misle da to tako funkcioniše reinkarnacija. Ne. Reinkarnacija je paralelna, istovremena. Kao ja sad tebi da kažem, nemanja, ali kad ti sebe... Molim? To bi značilo da bi sve apsolutno ovo ovde sad predodređeno da je ovo. Ne, ne. Predodređenosti, to sam objasnio, evo još jednom ću za one koji nisu to shvatili. Ako ti uzmeš roman neki, ti ćeš radnju knjigu, ti ćeš radnju tog romana čitati po određenom redu. Znači, predodređeno je kojim ćeš ti, šta će da se dešava u tom romanu. Ali ti na pola tog romana možeš da sklopiš tu knjigu, da uzmeš drugi roman. To je tvoj izbor. Ti u svakom sadašnjem trenutku mogućnost imaš da izbor napraviš. Šta ćeš da čitaš? Ali ono časa kad uzmeš taj drugi izbor, ti imaš putanju koja je predodređena. Znači, opet sad taj drugi roman ima tačno svoju redosled koji će da te vuče. Znači, izbor nije predodređen. Ali, kad uđeš u taj voz, evo recimo, nek bude autobus, ti uđeš u 30 jedinicu na Kalemegdanu. Pa naravno da ako ostaneš u njemu imaćeš predodređene stanice sve do Konjarnik. Ali ako ti izađeš na Slavi iz 30 jedinice i pređeš u 48, tvoja sudbina će biti Miljakovac. Put do Miljakovca. Kapiraš? Znači ti si u suštini taj koji bira. Ali je opet i predodređeno. Kad izabereš. Ne moraš ti da trpiš to. To rade oni ljudi koji misle da je sve predodređeno. Oni dignu ruke i prepuste se sudbini. Kaže pa to je sve predodređeno. To ispada, ta odluka onda nije slobodna volja. Ako meni neko da Pepsi i Coca-Cola da biram, to je samo iluzija izbora. E, to je sad drugo pitanje. To je sad, da, to je kao kad nam kažu imate izbor kanala 200-300 na televiziji kablovskoj. Ne, ti imaš veliki broj kanala, ali nemaš izbor. To je sve uglavnom loše. E, to je to što, o čemu ti pričaš. Međutim, to treba gledati s jedne druge perspektive. Ti si napravio sebi predestiniranim planom karmičkim. Koju vrstu izbora i koji opseg, koji dijapazon izbora će tvoji zadaci da podrazumevaju? Znači, ti možda izabereš da odeš u teretanu, ali tamo nećeš naučiti kako se prave ćufte. Tamo ćeš naučiti kako se pravi, ne znam, bolja muskulatura, kako se vežbaju na određenim spravama i tako dalje. Ali ti možeš da smisliš i nešto drugo. To je tvoj izbor. Razumeš me? Znači, ti uvek imaš izbor u odnosu na ono što je tebi bilo bitno. Ništa što se nama ne dešava u životu nije namenjeno nekom drugom, uvek je namenjeno samo nama. Znači, sve što ti percipiraš, to je namenjeno tebi. E, sad imamo i drugu stranu, druge ljude, koji veruju da su oni tvorci svoje sudbine u potpunosti. I oni veruju da je život borba. To je nešto najpogrešnije. To vam je onaj, da kažemo, princip socijalnog darvinizma. Borba za život, jači pobeđuje, pa čekaj, to je izvor zla. Znači, ja da bi opstao, ja moram se borim protiv tebe. Razumeš? Tako da, u principu, i prihvatanje da je život borba je jako pogrešan. Pogrešan jer, zapravo, iako nas uče od malena da je to istina, posle se čude zašto imamo društvo koje je puno zavisti, egoistično, maliciozno, egocentrično, hedonistično. Hedonizam je zapravo samo neki eufemizam za egocentrizam, po meni. A dobro, pa naravno učili ste decu
A zašto ste tako učili? Pa zato što su, kažu, i nas tako učili. E, pa super, lepo. Onda se posle pitamo zašto naš narod pati, pa onda Nemanja Blagojević pita u emisiji, a zbog čega onda Srbi nisu nikog nikad napadali? Da, ali zašto su toliko sebe isprogramirali lošim stvarima? Prvo, šta su radili sa hrišćanima? Prvo, da li oni žele hrišćanstvo? Hrišćanstvo je bazirano na Hristu. Hrist je bazirao svoju ideju na evanđeljima. Evanđelje je svetlost, znači ne crna odora sveštenstva, ne mrak, nego nešto što je sreća, nešto što je radost, nešto što je jedinstvo, a jedinstvo je ljubav, ljubav je Bog. Sve se uklapa, kad pogledate ispravno. Ali ne, oni prihvataju crkvu. To je institucija koja je izbacila istorijskog Isusa, jer crkvi ne treba istorijski Isus. Ne možda manipulišeš istorijskim Isusom. Ali Isus kao figura, pa sam ja posrednik u mantiji koji ću da ti kažem šta je on mislio, nemoš ti da znaš bolje od mene. E, to je manipulacija. I onda dolazimo do toga da ja imam pravo, ako ti nisi uzoran hrišćanin, da možda i pod mač. Je li tako? Bilo i toga. E, pa čekaj, to je klerikalni fašizam. Dragi moj, to nije tolerancija. Isus kaže, voli, ljubi bližnjeg svoga. Šalji samo ljubav. Ne možeš ti, a dobro, dobro, ja šaljem ljubav, ali prema ovom neću, on mene ljuti, od njega ću ja mačem. E, pa nećeš ako si hrišćanin. Znači, nisi hrišćanin duša. E, onda za tebe završena priča. Šta su, a istorijski gledano, pa znaš šta, ne bi se baš složio da mi nismo imali nikakve grehe. Imali smo mi grehe baš prema najvećim ljudima koji su najviše cenili Isusa. Katari, pogumili. Šta je radilo, šta su radili Nemanjići? Šta je car Dušan radio? Ubio one koji su štitili Hrista da bi opstala crkva. Da bi institucija koja drži vernike u pokornosti opstala. Šta je uradio car Konstantin, izvini? Car Konstantina smatraju da je svetac, zlikovac, koji je zapravo najviše štete unapravio hrišćanstvo, tako što je uveo u državu. Šta se desilo sa Arijem? Ubili čoveka koji je želeo da govori istinu o Hristu, o istorijskom Hristu. Ne, njima ni to nije trebalo, njima je trebalo jedan bezgrešan čovek kojim će oni da manipulišu. I da oni kažu šta, ja sam istraživao to jako puno, ja ću jednu emisiju praviti na našem kanalu Spiral, možda i na Slobodnom univerzitetu Srbije, upravo o religiji i objasniti šta je skriveno, zbog čega mi imamo religiju koja u stvari pravi karmu patnje. Srbi, Srbi su narod koji je, kako kažem, suštinski nedužan, ali karmu, program ima da mora non stop da pati. Da mislite da to neće da se aktualizuje onda kao stvarnost. Vidite, kako će da se aktualizuje? Što Jevreji nemaju to? Jevreji nemaju patnju u svojom judaizmu. Ne, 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 ne. Što smo mi prihvatili Stari Zavet? Zato što je sklopljen u istu knjigu koja se zove Sveto pismo, gdje ti Biblija. Čekaj, ako ste hrišćani, vi ste za Hrista, niste za Jehovu. Po meni, možda ću uvrediti nekoga, Jehova je demon. I to demon nižeg reda. Znači, ne neki visoko kotirani moćni bog, odnosno božanstvo. Pogledajte, evo, čitajte, ja sam se bavio time, poređivao mnoge, mnoge izvode Biblije. To je isto stvar koju treba, isto rad, monetarni sistem, nauka i religija. Nauka i religija nam prave veliku i durmu time što ispada da su suprotnosti. To je kao Partizan Zvezda. Šta ste vi suprotni? Pa vi ste sportski klubovi. Suprotnosti, ako ja izađem iz sporta, neću više pratiti sport. Tu sam se ja opasuljio, nisam se ja opasuljio, neću više da navijem za ove, pa sam sad postao partizanovac. Ne, nisu suprotnosti crkva i nauka zvanična. To nisu suprotnosti, oni se drže zajedno, odnosno država. Zato su i međusobno tolerantni. Zato imamo blagoslove od seče hrasta do toga da se ide u ubistva. Kad kažem ubistva, mislim na vojske i takve stvari. Zašto? Zbog interesa nekih. Čekaj, u redu, ako treba se braniš, nemam ništa protiv. Ali zašto si došao u situaciju da te neko napadne? To je metafizičko pitanje. Ja sam baš na prošlom predavanju objasnio da ni jedan fizički događaj nema materijalni uzrok. Uvijek je u duhovnosti. Ali je predavanje trajao 2,5 sata, ne vredi sada o tome da pričam. Da. To Napoleon Bonaparte je rekao da je religija ono što drži siromašne da ne pobiju bogate. Yes. Da, ali
neko mi delo da bi siromašni opet bili u haosu, da ne bi imali nešto da ih organizuje. I zašto je religija toliko privlačna ljudima? Evo, vi pričate nešto, recimo, logično, zašto će neko ipak izabrati religiju? Bilo koju. To je individualno, ne mogu da generalizujem, što kaže Čehov, generalizacije me hvata ovaj muka. Znate kako? Znaš kako? Uopšte ona doktrina, pa makar to bila verska, religiozna, koja obećava spas, utehu, večni život, i uvek prijemčiva ljudima. Zablude u tome što to nije istina kako oni objašnjavaju, kako oni to prikazuju. Ali ljudi koji ne znaju, oni žele da se uhvate, recimo, ti se ne razumeš u medicinu, pa ne možeš ti da znaš bolje od lekara, ti ćeš verovati lekaru da je ovaj lek dobar za tebe. I ti ćeš mu pokloniti svoj život ako treba. I ti ćeš mu dati svoj život na tacni, jer on sebe smatra nepogrešivim. A uopšte nećeš razmišljati da li postoje neki drugi načini da sebe spaseš ili svoje bližnje i tako dalje. Jer on smatra da, a crkve su zapravo samo filijale te institucije, koje su se, da završim, ajde misao. On smatra da ti moraš da budeš njemu pokoran, jer je to njegov interes. Ako nećeš, ti si protiv njega. Ja se pitam zašto, ako je Isus voleo crkve, a nije, zašto nije naredio svojim apostolima da prave crkve? Crkve su počele da se prave tek posle ne znam koliko vekova. Odmah počele da niču. Znači da je neka društveno, državno, zapravo crkvena institucija dogovorila plan. Plan da se priča o hrišćanstvu kao jednoj doktrini koja će tako i tako da izgleda, da će oni da izbace prave knjige koje otvaraju svest čoveka, da stave samo kanonizovane kojima mogu da manipulišu i da kažu to je jedino ispravno, verovat ćete samo u ovu sastav knjige, u ovu verziju knjige. I onda u jednom trenutku, posle 10 vekova, počeju da niču crkve na svakom koraku. Pa Isus da je hteo crkve, rekao bi pravite odmah crkve. A to su filijale. Ja ne kažem da ne postoje modeli ljudima različiti koji ih mogu dovesti do nečeg dobra. I crkva, i zločin neki, može čoveka neko da dovede do dobra. Ali zavisi ko posmatra. Ko tumači to što se desilo. Ti i ja, recimo, zamislimo da smo suprotnih stavova. Mi kad vidimo događaj jedan, nezavistan od nas, tragičan. Može da se desi da ga ti doživiš potpuno drugačije i ja potpuno drugačije. To je ona čaša i voda. Pa kakav je on stvarno? Onda ćemo kažem, ajde pozovemo Acu da vidimo šta će on da kaže. I Aleksandar kaže nešto treće. Ili svi kažemo isto, da li to znači da je to tako? Ne, to znači samo da smo se mi složili i da smo većina. Taj objektivni prikaz ne postoji kao objektivna realnost. U tom grmu leži zec, ili ti u tom zecu leži grm. Srednjovekovni, eto, Katari, Pogumili, pa i Zoroastri verovali su u dualnost sveta. Postojanje dobrog i zlog koji se u međusobnom nekom prožimanju. Takođe, da ljubav nije moguća bez mržnje, patnja bez sreće i tako dalje. Da li verujete u princip dualiteta i u kom obliku on funkcioniše? Odlično pitanje, ali ne znam koliko ću uspeti lepo da odgovorim. Dualizam s jedne strane mora da postoji da bi postalo svetlo. Znači, bez svetlosti nema tame, bez tame nema svetlosti, da nema levog ne bi bilo ni desnog. To je apsolutno tačno. Međutim, ovo što si naveo kao za Bogumile i uopšte za dualnost sveta, tu se ne misli na tu vrstu dualnosti sveta. Odnosno, oni su misli, ali se posle toga ne misli, da kažemo u poslednjih, recimo, 200 godina, ili od Dekarta, se ne misli na taj dualizam. Kartezijanski dualizam je nešto drugo. To je dualizam koji podrazumeva da postoji duh i telo. Vidi sad. To je zamena teza. Ne može da postoji duh i telo. Zašto? Zato što je sve duh. Sve je u duhu. Materija u duhu. Rekli smo ideja. Znači, ja imam
u informaciji, znači u duhu, podatak o tom kvalitetu te materije. Ali nema materije. Znači ja imam podatak o čvrstoći ove čaše. Ali nema čaša čvrstinu. Nego moj doživljaj, moje svesti da čaša će takvu i takvu, recimo, glatkoću da ima takvu širinu i visinu, da ima takvu čvrstoću. To su kvaliteti, to su informacije. Nema čaša to. E, tu dolazi do zamene teza. I onda se postavlja pitanje, i onda iz toga izlače zaključak kako postoji svet koji je dualan, ima duha i ima tela. Pa je u nekom telu nečiji duh? Ne. Telo je u duhu, to možemo da kažemo. Nije duh u telu. Ako ja uzmem prazne flaše otvorene i pobacam u bazen pun vode, je li voda u flašama ili su flaše u vodi? Znači, recimo flaša u vodi. Pa jeste, ali je voda ušla i u flaše. Ona prožima flaše. Razumeš? Znači, to je uzajamno. Bog je imanentan čoveku. Ne može on da bude na nekom drugom mjestu. Ja sam sad ovdje, a Bog je tamo negde na nebu ili negde u nekoj crkvi ili tako da. To su priče za... Da ne kažem što. Jedno pitanje sam preskočio, trebao sam ranije da ga pitam, međutim, mislim da neću pogrešiti ni sada da ga pitam. Nema veze. Vi ste mi spomenuli da ne verujete u postojanje dinosaurusa, pa objasnite nam zašto dinosaurusi jesu ili nisu postojali. Pa evo, dve stvari. Prva stvar, kada sam se bavio istraživanjem, to je bilo pre nekoliko godina, došao sam do interesantne dokaze, zapravo, do podataka, da vi ne možete doći ni do jednog eksponata, autentične kosti, recimo dinosaurusa. Možda je nešto sitno, ali to nema govora da je to o dinosaurusu. No, zatim sam došao do podatka da vi ne možete ni u jednom muzeju, znači ako vi vidite u Smithsonianu ili bilo gde, ceo skelet, to je skelet koji je napravljen uglavnom od plastike ili od nekih veštačkih materijala. Vi nemate nigde sačuvan kompletan skelet kompletnog dinosaurusa. To je interesantno. Naravno, govore da ima, ali kad hoćete da dođete tamo da uzmete to i da izložite hemijskoj analizi, to vam neće dozvoliti. Kao što vam neće dozvoliti da odete do Antarktika i pogotovo da pređete zid. Nemate vi tamo šta da tražite. Zabranjena vojna zona. To je kao što crkva je govorila. Ne možete preko Atlantika, tamo je kraj sveta, nemoj tamo da ideš. Znači, prosto sam došao do toga, a sad, s druge strane, moje lično mišljenje je da nemoguće da su dinosaurusi postojali u vreme pre čoveka, kako zvanična nauka govori, pogotovo te neke stotine, hiljade ili milioni godina o kojima se priča. To ne postoje, te godine još nisu nikad ni postojale. Znači, cela ta priča o dinosaurusima interesantno se javi onog časa kad je neko izmislio da je našao neki skelet. A to nije davno bilo. To je bilo relativno skoro, slagaću vas, možda pre 200 godina. Ranije niko nije našao nikakve dinosauruse. Znači, dinosaurusi su počeli da se pojavljuju kao skelet ili fosili tek posljednjih 200 godina. Naravno, naivno objašnjenje, niko nije kopao pre toga. Tako da, vrlo sumnjivo, ja sam ubeđen da dinosaurusi nikad nisu postojali. Pogotovo mi je sumnjivo to kad Hollywood voli da forsira tu priču i to toliko ide daleko da intuitivno sam čak sigurno da nisu postojali nikad dinosaurusi. To je malo sumnjivo, stvarno, kada se neke stvari forsiraju. Da, da. Pa isto i što radi Hollywood u skladu u dogovoru sa NASA-om za kosmos. Filmovi putovanja kroz kosmos. Pa či izvinite, je li prvo bio Jules Verne ili prvo bio batiskaf napravljen? Prvo je bio Jules Verne. Pa su napravili, odnosno Nautilus, pa su napravili podmornicu, tako. Znači, prvo je bio, ne znam, kako se zove, onaj 1835. Let na mesec, odnosno ne let, nego, kako se zove, bića s meseca, Edgar Allan Poe. Pa je onda bio Melies početkom prošlog veka. Pa je onda došao Kubrick. Pa je onda 1968. 2001. Odiseja u svemiru. Pa je onda let na mesec. Razumete? Što znači prvo dođe pisac koji smisli ideju, pa onda mi kao industrija, ova ona industrija, u ovom slučaju Hollywood najjača,
krene to da razvija i na kraju mi verujemo kako postoje bića u drugim dimenzijama koje su kao alien, koje imaju ovakve oči, onakve oči. Da li sad to ima veze sa time da nas oni pripremaju da mi zapravo stvarno to stvorimo? To jest daju nam literaturu, filmove, da mi vidimo vanzemaljce. Da li to znači da ćemo ih mi stvoriti to ne znam, u našom svešću? To ne znam, ali moguće da si u pravu. Moguće da si u pravu jer ti stvaraš ono što u šta veruješ. Ali ja kažem, da kažem u prvom koraku, to je po mom shvatanju potpuna izmišljotina. I od vanzemaljcima priče i to sve. Ne kažem da ne postoje, kažem, entiteti koje mi ne poznemo, koji su iz druge dimenzije. Ali i ti si iz druge dimenzije ukoliko odaš u san. Jesi ti iz ove dimenzije ili si ti Nemanja iz sna? Odakle si ti? Za njih si ti u njihovom realnom fizičkom svetu, ti iz druge dimenzije. A iz ove perspektive za tebe njihov život potpuno nematerijalan, potpuno druga dimenzija. Ajde, reci im tamo, kad budeš otišao, slušajte vi ljudi, znate, vi ne postojite, vi ste samo plod moje mašte, a ja inače ne verujem u solipsizam. Ajde, probaj da im kažeš to, oni će da ti kažu, ko ti sad meni? Zar nije to egocentrična ideja? Oni će te gledati u bjelom, a beži bre, Nemanja, idi tamo u svoj studio. Znači se ti probudiš i kažeš, oteraše me ljudi, razumeš? E sad, recimo, da mi manifestujemo te vanzemaljice, možda smo ih već manifestovali po raznim istraživačima, ti vanzemaljci naravno imaju svoju priču, recimo svoju planetu rodnu. Da li ćemo mi time manifestovati njihovu planetu koja je sad okrugla, jer oni u našoj svesti veruju da su sa neke planete iz sistema Drako, da su reptili i slično i da imaju tamo neki svoj život. Da li ćemo mi to stvoriti? I onda se otvara mogućnost da možda mi odletimo na tu planetu. Ta priča, i da stvarno vidimo okruglu planetu, a ovde i dalje je sve to moguće, jer su superpozicije, naravno, zavisnosti od fokusa svesti. Znači, to je informacija kako tumačiš podatak. Ali mi te iste fantazije možemo da imamo i ako gledamo naučno-fantastičnih filmova, ako čitamo neki roman, ili ako smo maštoviti kao umetnici, pa mogu i da stvore to. Znači, to nije sporno. Sporno je nešto drugo. Pominješ Drako. To je, ne znam odakle ti je izvor, ali ta cela priča koja je poznata da postoje takva bića i mnoge i ozbiljne priče postoje o tome kako su oni realni i tako dalje. Ja vas pitam, da li ste gledali film koji se zove Enemy Mine? Yes. E, pogledajte taj film pa ćete vidjeti tog Drakoa i jasno će vam biti da je to jedna od izmišljotina Hollywooda i takvih priča. I istu stvar, mogu da kažem, to ću sad razočarati mnoge, normalno, ali opet bavio sam se time i istraživao sam to. Arijanske vede, koje promoviše Nikolaj Levašov. Imate nekoliko knjiga koje on izdao, opširne. To su sve falsifikati. Ja sam radio čak i emisiju o tome, prevodio nas nekih nemačkih. Šta su falsifikati? Vede cele ili? Ne vede cele. Nego to što se predstavlja da su arijanske vede. Nego čije su? Pa, autora. U ovom slučaju čak mislim da nije ni Levašov, nego grupa autora stoji za toga. Da li je Levašov znao starovetski jezik koji ima svoje... Nema potrebe. Ja mogu da napišem knjigu gde ću da vam naučno objasnim kako razumem neke drevne spise, da vam pokažem da postoje, da vam dam i fotografije. Da li mi istorijske događaje koji će da se pod to podupru i vi ćete to da pročitate tako lepo i da kažete vidimo se sve uklapa, a ja sve izmislio. A vede su tolike da, evo i nas dvojice, da sednemo ovde do kraja svog života da ih proučavamo, nećemo proučiti njihov deseti deo. Tačno, ali oni nisu došli. Prevelike su. Tačno, ali oni nisu došli do tih veda. Nek mi daju original tih veda koje su oni videli. Da vidite šta je. Pa navodno većina su po Indiji još ne prevedene na engleski. Ne navodno, nego nisu nikad ni prevedene. Ali ovi što su preveli za nas na engleski, ruski i tako dalje, pa mi prevodimo na srpski, mene interesuje to njihovo, odakle, ti originali. Isto kao kad neko kaže, antički grčki pisac, izvini, koji to antički grčki pisac? Do 6. veka nije bilo nikakvih grčkih ni mislilaca ni sve, znači, o čemu se radi? Koji su to Grci? Pa kad probate da uđete u arhivu neku antičkih grčkih spisa, pa znate da nećete naći ni jedan antički grčki spis. Kako to? Pa na osnovu čega mi tvrdimo da je to Ilijade, Odiseja, čak piše prevedeno na grčki. A ja pitam, sa kog to jezika prevedeno? Znači nisu, Homer nije prvo Grk. Zašto je Filip kralj, otac od Aleksandra Makedonskog, zašto je on imao prevodioca za grčki? Ako je on bio po istoriji Grk. Pa nije bio Grk, nema veze Grčka.
A znači, ko je tu bio na tim prostorima? Pelasti, aha. A ko su Pelasti? Koji su ono jezikom govorili? Pa da nije slučajno nekim srpskim. Razumete? Ja nisam srpski nacionalist uopšte. Čak se trudim da tu priču sabotiram. Ali sam iz tog razloga došao do podataka koji podržavaju velikim delom tu priču. Ali ima i deo priče koji uopšte je potpuno izmišljen. Sad me interesuje samo vezano za Vede. Otišli smo daleko, ali dobro. Da li Vede nikada nisu postojale, da to želite kažem, postojale, a nisu ove što su nama prevedene? Nisu što su nama prevedene, da. Nisu što su nama prevedene. Da li to znači nešto skrivaju ili šta? To ne znam. Pa to ne znam. Da li nisu došli do svih spisa, da li ne mogu da se dođu, da li imate mnoge spise, recimo na Tibetu, koje prosto njihovi monasi ne dozvoljavaju da se uzmu i da se prevedu. A vi tvrdite kako je mnogo što šta prevedeno. Pa jeste nešto, ali to nešto je sve sumnjivo. Ono što je veći deo i važniji deo, to nije došlo uopšte u civilizaciju Zapada. Ne na takav način to se čuva. Pa vi ne možete dodati ni u Svetu Katarinu na sina i da kažete, izvinite, možete samo iz prvog veka hrišćanstva da mi prevedete, da mi date da samo vidim. Neće vam dati. Daće vam jednu knjigu da vidite iz daljine. Neće vam dati. A zašto vam neće dati? Pa zato što ne možete kostevi. Šta, istraživač iz zapadne Evrope, šta, da sazna nešto što, čekaj, mi to čuvam vekovima. Znači, hoću da kažem, današnji publicisti u nedostatku pravih informacija koje ne mogu dobiju, počeli su da fantaziraju i počeli su da izmišljaju stvari, događaje, spise. Ja se vraćam opet na Grčku. Zašto ne postoji ni jedan spis iz antičke Grčke? Pa zato što je prepisano negde u 9. veku nove ere. To je Fotius napravio sa svojim ljudima. Vizantija. A većina su zapravo iz 16. veka. Pa ne, ali znam zašto je prepisano? Zato što je da se sakrije prvi jezik. Jer prvi jezik je bio nešto slično srpskom, a ne grčki. Kako su Grci mogli da imaju civilizaciju, a tek postoji od 6. veka mislioci od jedan puta. Nije ih bilo, nigde nisu postojali. Od jedan puta 6. veka, eto ti, svi najveći mislioci i naučnici Grčke. Pa znači nisu Grčke. Nego je to nešto prethodno mnogo, mnogo visoko bilo civilizacijski, pa je porodilo i te ljude. Tako, ne može, iz sredine primitivno stanovništvo, odjednom ima najveći mislioc. Razumete? A prevedeni su, naravno, zato što su, pa imate, dobro, sad to je dugačka priča, vezana za istoriju, ima ljudi koji znaju to bolje i mnogo su više istraživali od mene. Ja sam radio jedan razgovor sa gospodinom Deretićem koji je bio intervju preko 7 sati, gde smo prošli sve stvari, ali na način da poredimo njegovo istraživanje i moje istraživanje. Da li taj intervju ima da se pogleda? Ne, još uvek, jer nisam ga smontirao. Jer čekam da mi gospodin Jovan da još dokaze za nešto što sam ja izrazio sumnju da je falsifikat. I on mi još ne može to da nabavi. Ja ga podsjećam često, ali eto, ja čekam, evo, skoro 2 godine će biti, ako mi uskoro to ne da... A intervju nije objavljen? Nije objavljen, jer tu su mnoge stvari rečene koje... Pa biće, verujte, ali će biti i za mene jedna privatna stvar da stavim tačku na istoriju. Jer istorija nije bitna uopšte. U ovom metafizičkom smislu nije bitna, istorija se menja. Zavisi od toga kao što se menja prošlost na osnovu onoga da li mi spoznamo neku istinu ili ne. Naš se život menja unazad. Zašto kažu, oproštaj ima jednu veoma veliku moć transformacije, tačno. Oproštaj, ako je iskren u srcu, u dušu, on retroaktivno briše, odnosno menja prošlost. Menja vam ono što se dešava. Ne sećanje vaše onom što se dešava. Menja stvarno događaje prošlosti. Ali zato moramo da se ponovo rodimo, što kaže Isus. Ljudi ne razumiju šta znači ponovno rođenje. Ponovno rođenje je ponovno rođenje u duhu. Što je pričao Nikodimu, imate u Evanđelju to. To ponovno rođenje u duhu je zapravo ulazak u ono što bi bilo carstvo nebesko. Ali to je druga priča, to ću imati u posebnom predavanju uživo. Pa ću detaljno objasniti da u stvari put do raja postoji. I da nam je blizu, ali ne želimo da ga vidimo i ne možemo da ga vidimo, jer su nam stavili obrazovanjem i uverenjima od malih nogu, stavili su nam naočare kroz koje mi gledamo čitav sve. Šta je bio taj raj? E pa, o tome ću pričati. Sačekat ćemo, tako? Sačekat ćemo, zašto je velika tema u pitanju, a jako je značajna. Jako je značajna. Znači, to nije eshatološki raj. To je
zaista nešto nama dostupno relativno lako i blisko. I svako može da ode u to i da bude srećan. Dobro, spomenuli smo vanzemaljce kao manifestaciju našeg uma. Međutim, šta je sa demonskim silama? To su također spomenuli mogućnost njihovog pravog postojanja. Sad, zašto su demoni pravi, zašto vanzemaljci nisu i da li možda postoje neka preklapanja te dve vrste bića? Po mom shvatanju, demoni ne postoje onako kako ih religija vidi, kao entiteti koji su bića. Oni su stanje bića. Znači, najbliže nešto mi bismo mogli da nazovemo mislima. Znači, loše misli nisu posljedica demona koji ti je dao, nego su loše misli demon. Da li me razumeš? Znači, mi stvaramo demone. Pa, ali koji mi? To je opet malo nezgodno ako postaviš pitanje, mi stvaramo. Ne moramo od mi da stvorimo. One postoju kao informacija, podatak koji je naša svest tumačila. To smo rekli. E sad, pravo pitanje je zašto mi nekad tumačimo to tako, zašto nam je nekad izgleda da nametnu to. Ja sam vršio jedan eksperiment koji mislim da može svako da izvrši. Naravno, svi znamo da je demon u nama, kako bi rekli, kad nas uhvati bes, je li tako? Ili kad mislimo loše nekome. To je demon u nama. Međutim, kad malo bolje razmislite, to nije neki đavo sa rogovima koji je užasnog izgleda kao u Hollywoodu. To je prosto misao, ona energija koju je pokrenula određena negativna misao. Ako ti kontrolišeš misao, što kaže Tesla, ti si gospodar sveta. Vidite, ako ste vi non stop, ako vam ja non stop govorim neke stvari koje vas usrećuju i podgrevaju vam optimizam, vi ćete ceo svet objektivno da vidite kao lep život, svet, da budete srećni i da drugima emanirate sreću. Ako vam ja počnem da vas trujem negativnim informacijama koje će u vama da izazovu negativnu emociju, vi ćete u svetu videti vrlo objektivno sve te negativne prizore i govoriti mi kako je, evo, vidiš li da je negativan svet? Imaćete pravo. Ali što, čega je zavisilo? Zavisilo od onoga ko vam daje taj input. Da li vas, imate ono, znate, indijansku legendu kad kaže čovek, u svakom čoveku postoje dva vuka koja se bore, jedan dobar, jedan loš. A onda učenik pita, a koji je jači? Koji će da pobedi? A indijanac mu odgovara, učitelj, onaj koga budeš više hranio. E, to je to. Najlakše je ljudima da nekog drugog krive za ono što su uradili loše. Znači, ako sam ja loše nešto uradio, to je mene demon opsedao. Znači, nisam ja kriv. Demon me opsedao. Ja nemam s tim veze. Znate, ja ne mogu tako da opravdam stvari. Ja sam bio svestan, kao što svi imamo stanja, negativna, pozitivna, da gledam, da posmatram kako se razvija negativno stanje u meni. Dođem do izvora i vidim da je to misao. A onda distanciram se, kao da nije mene to uhvatilo, nego ja gledam nekog koga je to uhvatilo. Pa gledam gde je izvor misli, pa ga lociram. I onda dođem samo do jedne, kako kažem, barijere. Zašto mi je ubačena ta misao tad? E, to je izvan mog shvatanja. E sad, ko je ubacio, vi ili... E, ubacila je svest, odnosno, ubacio je sistem kao zadatak. Zašto? Da li zato da bih ja naučio da se izborim protiv toga? Ili da me muči pa da dođem u loš gore stanje da bi oko Kragujevca došao do Beograda? To je sad drugo pitanje, možemo da špekulišemo i ne vredi da pričamo o tome. Ono što je bitno, što želim da kažem vezano za te da kažemo demone, sve ono što mi mislimo ostavlja efekat. Znaš ono što piše u Talmudu, kakve su ti misli, to ti stvara dela karakter, dolaziš na kraju do sudbine. Naravno da je to sve povezano. I tačno je što kaže tada, i kakve su ti misli, takav ti je život. Sve se to može da poveže. Evo još jedna misao koja mi malo pre sam počeo za eksperiment koji svako može da uradi. Nisam završio pa ću to da samo zaokružim.
probajte ovaj eksperiment. Otiđite, izađite na ulicu kada nemate nikakvu potrebu. Znači, niti žurite negde, niti hoćete negde da idete, niti vas nešto uznemirava, niti vas nešto boli, niti ste nešto srećni ili radosni zbog nečega. Znači, postignite neki balans, neku neutralnost, da nemate nikakve ni želje, ni strahove. Samo izađete na ulicu. Sedite na klupu, nije bitno, ili šetajte gradom, ali bez cilja, ne idete nigde određeno. Jedini cilj vam je da nemate nikakav cilj, da nemate nikakvu želju. I počnite da posmatrate kako vam dolaze misli, kako vam sistem donosi misli koje treba da kao zadatke obrađujete. I vidjet ćete, odjedan puta ćete vidjeti, recimo, prođe kuča. Da ga niste primetili, da nije ušao u vašu percepciju, ne bi bio namenjen vama. Prevodu ne bi postojao u vašem svetu. Ali vi ste ga percipirali. Zašto ste? Prošao je čovek, izgovorio neku reč. S nekim priča telefonom, na primjer. Vi ste čuli određenu reč. Videli ste u izlogu nešto, piše naslov, neka knjiga, na primjer. Vi ste videli naslov knjige. Posmatrajte kako vam svest, odnosno sistem, stvara zadatke, kako oblikuje oko vas zadatke. I počet ćete da shvatit ćete šta vi u stvari treba raditi. Mi to nikad ne radimo zašto? Zato što 99% vremena mi ili idemo ka nekom cilju da obavimo nešto, ili smo u negativnim emocijama zbog nečeg što nas plaši u budućnosti, ili smo opterećeni nečim što smo uradili u prošlosti, nikad nismo u sadašnjem trenutku. Razumete? U sadašnjem trenutku jesu deca. I zato je igra najuzvišeniji, kreativniji čin postojanja dečije igre. Zato Isus kaže, budite kao deca da biste ušli u Carstvo nebesko. To vam je jedan od ključeva. Ja vam mogu dati ključeve, ali ne mogu da uđem umjesto vas. Vi morate da otvorite svoje vrata. I da povežete stvari. Jung se bavio pojmom sinhroniciteta, nekih slučajnosti koji imaju, da kažemo, neku poruku, nešto bitno za nas, koje se uglavnom završe sa nečim što nas vodi na sledeći korak, na sledeći tako dalje. Da li imate možda neki komentar na slučajnosti, opet neku vrstu sudbine koja nam se dešava u životu? Da, po mom shvatanju ne postoji slučajnost. Ono što nazivamo koincidencija ili ti slučajnost, to su samo događaje kojima ne vidimo uzrok, vezu između uzroka i posledice. Ne vidimo logičnu vezu. Carl Gustav Jung je nazvao taj fenomen sinhronicitet. Treba razlikovati sinhronicitet od sinhrono. To nije isto. Sinhrono znači istovremeno. To je istovremenost. A sinhronicitet nije postojao pre Junga, to je Jungov termin, koji označava zapravo neuzročnu, dakle, akauzalnu vezu između događaja koji ne moraju da budu istovremeni, nego mogu da budu i vremenski dislocirani u nekom širem opsegu, ali koji su povezani značenjem. Evo, prema što kažem šta je sinhronicitet, u kvantnoj fizici to je nelokalnost, u metafizici to je uroborus. Prema što budem rekao čemu služi sinhronicitet, jer on može da ga registruje i da ga razume samo onaj kome je dato, inače ga on ne pojavio se ljudima kojima nije dato da ga razume. Sinhronicitet vam je, na primer, evo ja ću navesti nekoliko primera iz mog života. Bio sam u jednom restoranu u Beogradu i u restoranu postoji domaća mačka, od vlasnice mačka, koja tako gostima upadne u krilo i sedi tako, umilja ta mačka. I meni skočila ta mačka u krilo i neće da ostane spava, ona voli da leži u krilo. I neprekidno, tako. Ja pitam, kako se zove mačka, kaže, Vilin. Preko super ime, lepo. Ništa, zaboravim ja na mačku, dođem kući. Pre spavanja čitam knjigu koju sam počeo da čitam pre dve nedelje. I na sledećoj strani prva rečenica, a u krilu joj beše mačvor Vili. To je sinhronicitet. Drugi primer. Ja sa svojom prijateljicom Biljanom učim jednu ariju iz opere Traviata. I pripremamo ariju, ona peva na probi, arija iz opere Traviata, Addio del Passato. U tom trenutku dok mi to radimo, niko ne zna šta mi radimo u tom trenutku, mene moja prijateljica iz Ćuprije, Zorica,
piše mi SMS gde opisuje kako ona baš u tom času eto prevodi libreto Verdijeve arije Adio del Passato. Ona nema nikakve veze sa Beogradom i nema predstavu šta ja u tom trenutku radim. Mogu sam milion drugih stvari, ali to je koincidiralo sa značenjem. I je treći primjer, Velimir Abramović je bio prisutan kada je meni jedan prijatelj naš zajednički mi poklonio jedan set knjiga komplete nekoliko autora. Između ostalog bio je i Franz Kafka. I on onako mahinalno uzme jednu knjigu, slučajno, nije ništa slučajno, naravno, počne da lista, nađe jednu priču koja je sa njegovim životom jako bila bitna, vezana, i kaže, jo, interesantna ovo knjiga, aj poneću ovu knjigu pa ću da ti dam. Neki drugi put, rekao, nema problema, vejo, uzmite knjigu, svašta. Naravno, on nese tu knjigu, pa svi znamo vremena on da nekom drugom prijatelju, tako da ta knjiga, vidim, ja neću dobiti nikad. Ja se pozdravim sa knjigom, naravno. Ali komplet, znaš, sad fali ti jedna knjiga, malo je nezgodno. Posle nekih mjesec dana, ja sređujem svoju biblioteku. I kako uvijek u biblioteci imate nekih 10% knjiga koje nikad niste pročitali, jer uvijek čekaju pravi trenutak, da vas pozovu, ja naletim na knjigu jednu jedinu Franca Kafke, koju sam kupio, ne znam, od nekog antikvara, pre ko zna koje vreme zaboravio sam. I to je baš ta knjiga iz tog kompleta. Razumete? Sinhroniciteti se zapravo dešavaju zato da sistem vas uputi na pravu stazu, da vam pomogne. Neko to kaže, anđeo mi je rekao. Vi, ukoliko imate mogućnost da povežete, izvučete zaključak zašto vas je upozorio na ovo, vi ste zapravo pomogli sami sebi, odnosno sistem je dobro vas informisao. To je onaj anđeo čuvar koji vam pomaže, ali ne pojavi se kao neki oblak ili duh, pa vam sad naredi, nego kroz situacije. To su oni takozvani znakovi pored puta. Ti znakovi pored puta, ako se dobro potumači, nisu prepreke, nego su putokazi. Tome služi sinhronicitet. Što je Jung jako dobro video i analizirao i Marie-Louis von Franz je također nastavila da istražuje to i tako dalje. Ja imam sve radove njegove vezane za sinhronicitet. On ju to ozbiljno shvatao i razumeo je šta je sinhronicitet. Svakam u času. Eto, to bi mogao da kažem za sinhronicitet. Ovo privodimo još polako emisiju u kraju, ali eto, interesuje me zašto se osoba kao što je Tesla, pa između ostalog i svi ovi današnji naši mislioci, naši gosti, zašto se rode u telu baš Srbina? Da li postoji veza između DNK i naših duhovnih mogućnosti? Ja u DNK ne verujem. On jeste posljedica informacije. Pričao sam o tome na prvom delu emisije. A što se tiče zašto je rođen baš kao Srbin, ne bi znao da vam kažem odgovor na to pitanje. Sem da mi svakako imamo neku, na nivou egregora, znači namjerno ne kažem naroda, jer Srbin treba biti prvenstveno duhovni, kao se duhovna odrednica, a ne nacionalna, da mi imamo neku značajnu ulogu. Ja imam osjećaj, kada slušam ljude koji govore o metafizici, koji se bave ezoterijom i koji imaju neke, kako bih rekao, ideje o novom svetu, koji može da bude harmoničan, koji može da bude mnogo lep, nekako uvijek nešto fali bilo kom Amerikancu, Indusu, Englezu, Francuzu. I ako i fali, i ako ne, malo ih je. Kod Srba vidim jako puno u tom egregoru ljudi koji su samo malo fali do buđenja. Također, većina, naravno, zaglupljena, zatupljena, ne pada im na pamet ništa od toga i vrlo loša, zato imamo tako lošu situaciju u atmosferi Srba. Sve je na najvišem nivou, i od zavisti, egocentrizma i sve nesolidarnosti. Sve je na najgorem nivou, zato što upravo, ali to vam je, znate kako, protiv teža, kada se desi nešto mnogo, recimo oluja, velika oluja, ako dugo traje, znajte, posle toga će sigurno biti lepo vreme. Znači, prekomerni potencijal će morati da se obori uobično kad dođe amplituda na maksimum. Tako da, na neki način, mislim da mi imamo neku misiju
Pa je na neki način logično zašto onda Tesla baš došao među Srbe. Odnosno, zašto je baš izabrao da bude, da se rodi kao Srbin, a ne kao Francuz u inkarnaciji koju mi poznajemo kao u istorijskom kontekstu. Tako da, eto, mi smo i naš Slobodni univerzitet Srbije osnovali upravo na osnovu teslijanske ideje o civilizaciji Teslijani i mi se trudimo da naš rad zapravo ima upravo da budemo barjaktari, da tako kažem, tog novog srpskog svetskog poretka, što kaže Velimir Abramović, odnosno stvari sveta nove epohe, koji će da promeni paradigmu zarad svog sobstvenog boljitka, sobstvenog dobra. Jer ako mi budemo očekivali da uvijek neko drugi to uradi, niko neće uraditi. Ali, meni je žao što moram da kažem da sam upoznao mnoge Srbe koji su i vernici, i nacionalisti, čak možda i dobri ljudi. Ali kada bi im rekao, izvini, da li bi da se odrekao da nikad više ne gledaš realitije, da nikad biješ Coca-Colu, da ne ideš ni na jednu utakmicu i da je gledaš, zarad dobrobiti srpskog naroda? Ne bi. E, to je ono što me interesuje. Ne bi, jer kao ne verujem te načine. Ali ajde probaj. Evo, ja ti garantujem, recimo, da ako bismo to uradili, i te kako bi se promenulo to. Pa ne biste bili imali problema ni ekonomski, ni političkih, ništa drugo. To Balkanci, naši preci Vinčanci su nekad sve to dali, i pismenost, i metalurgiju, i umetnost, urbanistiku, i tako dalje, i tako dalje. Da li će se taj krug, ciklus završiti, da opet se vratimo tamo gde smo počeli, da možda opet nešto pružimo svetu, šta bismo to opet dali? Novu epohu, novu paradigmu razmišljanja, evoluciju svesti. Slobodni univerzitet Srbije. Za početak. Za početak, da. Evo, poslednje pitanje, da li je ostalo nešto što vi još niste saznali, što biste volili možda da saznate? Ima puno stvari koje ja nisam saznao, ali evo jedna stvar, na primer, koju bi volao da mi neko kaže, ako od gledalca možda zna. Bavio sam se, istraživao sam to, nisam ovo otkrio. Naime, svi znamo šta je sladoled. I ja sam našao podatke da je sladoled bio poznat ne samo u srednjem veku, nego u drevnom Rimu, čak u Persiji, a i u drevnom Egiptu pre nove ere. Svi su oni znali za sladoled. Meni nije jasna jedna stvar. Kako su pravili led bez struje? Ne govorimo o ovima koji su imali polarnim oblastima, pa je led bio svakodnevica. Kako su mogli, sladoled ne može bez leda, a oni su ga konzumirali. Banalna stvar, ali nigde nisam mogao da nađem odgovor kako su pravili led, a da pre Tesle, bez struje. Našao sam, recimo, još neke interesantne stvari. Evo, na primjer, reći ću to za kraj. Vi znate da je do 50-ih, mislim, 60-ih godina sladoled bio onako, kako bih rekao, kao sir, sa kuglom ste ga vadili. A negde otprilike 60-ih godina je počeo da postoji i onaj kremasti sladoled koji možete da, znate, koji se preliva. Znate ko je smislio patent tog kremastog sladoleda koji imamo danas? Tehnolog, jedna žena, koju u istoriji poznajemo kao političara, britanskog premijera Margaret Thatcher. Zahvaljujući Margaret Thatcher, mi imamo kremasti sladoled. Eto, tako jedan kuriozitet na kraju. Malo da opravda da ne dela svoje zemlje, da ublaži. Da. Verone, hvala vam puno. Hvala ti, Nemanja, što si me pozvao i nadam se da sledećeg puta nećemo ovoliko čekati. Nadam se. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija Intervju produkcije Balkanivo. Hvala vam na pažnji. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.